Ćao, dobrodošli u još jednu epizodu Instant Coin podcasta, podcastom u kome pokušavamo da otkrijemo šta je sve potrebno da se jedna video igra napravi, objavi i da postane uspešna. Pratite nas na YouTube-u, pratite nas isto i na audio platformama kao što je Spotify, podcast.rs platforma. Ako želite da podržite Instant Coin podcast, to možete da uradite mesečnim donacijama preko Patreon platforme ili putem jednokratnih donacija preko PayPala. Svi opisi naravno se nalaze i linkovi nalaze se u opisu ove epizode. Sa nama su tu standardno naši partneri, na prvom mjestu Dogma sa fantastičnim hoptop pod pivom, odlična IPA, 6,5% alkohola, odlična voćkasta aroma, to svi već znaju. Posjetite i njihov tap room u Radničkoj ulici da vidite šta sve ima na točilici, imaju odličnu klopu tamo, odlična destinacija za vikend, sad je i lepo vreme, krenulo je proleće, imaju fantastičnu i ogromnu baštu, tako da uvek ima mesta. Svakako velika preporuka, tu je i Dečko Car, carski brend sa fantastičnim dizajnom, majicama, garderobom. Posetite njihov shop u Gračaničkoj ulici i idite na web sajt njihov www.dečkocar.com gde za sve kupovine preko neta možete da dobijete 10% popusta ako unesete prilikom zaključivanja kupovine Insert Coin 10 promo kod. Naravno i to, te informacije se nalaze u opisu ove epizode. I tu je naravno Nitea, kompanija koja stoji za fantastičnog brenda Herman Miller, radnik stolica u Srbiji. Mi sedimo na genijalnim Iron stolicama, faktički najbolja radna stolica koja postoji, legenda, tako da ako dugo sedite, dok pravite video igre, dok pišete, dok radite bilo šta na računaru i dugo sedite, pomozite sebi i vašoj kičmi i sedite ispravno u ovim fantastičnim ergonomskim stolicama. Moja lična preporuka, zaista nemam šta dalje da pričam, idite na njihov sajt nitea.rs i pogledajte šta sve ima, apsolutna preporuka. Uživajte! Sa nama je danas Vanja Mihajlović, devojka koja dolazi iz Tu Desperados Game Studija. Devojka koja, za razliku od prethodnih gostiju, nalazi se na malo drugačijoj poziciji u okviru jedne gaming kompanije, a to je HR. I danas ćemo da čujemo iz prve ruke šta podrazumeva posao jednog HR u gaming kompaniji i na koji način mogu da se ljudi profilišu i šta se traži kada neko razmišlja o možda prelasku u game dev industriju. Ćao. Ćao. Dobrodošla. Hvala ti. Mi smo se lepo ispričali pre epizode, naravno. Jesmo. Sad ćemo da nastavimo tu priču. Prvi put imamo jednu žensku osobu, konačno. Već neko vreme pokušavam da... Drago mi je. Već neko vreme pokušavam da sa raznim devojkama, ženama iz industrije dođem u kontakt. Uspeo sam, tako da biće to kontenta, jer mi je jako interesantno da razbijem mit o game dev industriji kao dečačkoj industriji, tamo gdje su bros i te stvari, a u stvari mi možemo opušteno kažemo da je današnje vreme odnos muškaraca i žena u gaming industriji faktički 50-50. Pa da. Tako da, kako si ti ušla uopšte? Mislim, možemo da krenemo tu formativnu priču. Otkud ti u game devu i to baš na poziciji jednog HR-a? Da, pa zanimljiva je onako priča, pošto meni je to bilo isto neplanirana stvar koja se desila, a jako mi je drago da se desila. U suštini i na prethodnom poslu sam došla nekako slučajno, desilo se tako što, ne znam, završavala sam ispite i otvorila se prilika kao, hoćeš da radiš u HR-u u agenciji? Ja kao, okej. Kao nisam ni završila fakultet, ali idem na intervju, što da ne, da vidim šta će da se desi. Kao tako sam uletala na prvi posao gde sam radila u agenciji koja je isto bila vezana za IT, tako da sam se tu malo dotakla tog IT svijeta, ali gaminga definitivno ne. I onda je to tako funkcionisalo neko vreme i onda došla korona, firma se raspala, ja sam dobila otkaz kao u jednom danu i bilo je kao šta sada? I onda se ispostavila da je to bila super stvar, zato što šta sada je zapravo bilo ulazak u gaming za koji, kažem,
nikad ne bih rekla da su me pitali ljudi kao pre dve godine, e, gde ćeš da radiš kao kad završiš faks, kao u gamingu, 100%, to ne bih sigurno rekla. I sećam se ono kada me je kontaktirala devojka sa kojom sam komunicirala za poziciju i kada mi je opisala o čemu se radi u kompaniji, kao nisam bila sigurna jesam dobro čula, jer kao znala sam u trenutku kao imamo Nordeus, ja igram te neke igrice na telefonu, svašta sam ja tu igrala, ali mi nije ono bilo na kraj pameti da neko u Srbiji to pravi i kao da još pravi igrice koje ja igram. I ja sam ono već na sledećem intervju rekao, jel možeš molim te samo da mi ponoviš kao šta si rekla, čime se bavit, jesam ja dobro razumela i ono kao gaming, kao to su te igre, ja ono ušla, skinula igre, zarazila se igrama, igra su nalik Zoom, ja kao igrala sam Zoomu, nisam ni znala da postoji ovako nešto i kao čoveče, ja sam ono ciljna grupa ove kompanije, a da to nisu ni znali. I kao bukvalno je bilo, jel mogu ja sutra krenuti da radim, ono kao, bukvalno ono, sedim i čekam, hajde pozovite me, kao na ostalim, bila sam još par procesa u isto vreme i kao, nadam se da me ove neće zvati, kao, kao nadam se će me tu Desperados prvi zvati, ono. Tako da je ušlo, tako da kažem slučajno, da sam ja ono iz društvenog smera uletala u gaming, da nisam ni ono znala da je to moguće i to u domaći studio i to ono igre koje sama igram, nisam sad uletala, mislim Nordeus je cool kompanija, ali ja ne igram Top 11, kao. Tako da je bilo skroz strava što zapravo mogu da učestvujem u tome kako se pravi igra koju ću ja posle da igram, koju ću ja da budem korisnik i da zapravo saznam zašto ne mogu da pređem ovaj 30. nivu, iako sam ga odigrala 30 puta i kao da vidim šta je to iza toga i ko sve stoji i kao tek onda kada uđeš vidiš koliko je to različitih ljudi i koliko je, ne znam, IT i gaming se dosta povezuju nekako, ali tek kad uđeš u gaming shvatiš koliko je nekako razlika između toga i koliko nema je... Nema arta, u IT uglavnom nema toliko arta. Jedini art je možda neki UI UX. Upravo to. I ono kao kad sam ušla, kao ok, imaš development, ja još ono kao dobro, ja dolazim iz IT-a, imam tu neko iskustvo, nisam ja sad imala ne znam koliko iskustva, ali nisam ušla ono bez ičega u to. Rekao, dobro, ja znam developere, znam ja te programe, znam koji koliko otprilike postoji, da se ne zeznem ono da nekome kaže me, treba nam, lupam nešto što postoji 3 godine, ali treba nam 5 godina iskustva i tako te stvari, ako ono confidently koliko sam mogla. I onda kao letiš i shvatiš kao ti imaš jedan development team i pored toga imaš ono marketing, imaš HR, imaš art, imaš game design, imaš gomilu ljudi koji uopšte nisu programeri, administraciju i sve te stvari i kao sve to su ljudi koje ti treba da dovedeš ili ono sa kojima treba da komuniciraš da bi ta igra zapravo postojala i to je bilo ono kao prvi kao wow. Drugi wow je bio kao kad sam prešla iz agencije u in-house proizvod kao sve radite vi, sve odluke su na vama i kao znaš tačno šta je ono što je potrebno, znaš ono koga treba da dovedeš da bi ta igra bila bolja i da ti zapravo imaš taj neki impact na proizvod i to je bilo kao cool. da, ne postoje neki ono board direktora koji sedi tamo negde u nekoj drugoj zemlji. Tako je, da, i ono određuje ti šta ćeš da radiš i ono kao ni nemaš pojma šta se očekuje, nego bukvalno ono sediš sa tim ljudima, ono dovedem čoveka i da gledam šta radi, kao impresion. Kao, ja sam došla, ono ljudi crtaju, kao bukvalno sediš sa ljudima koji crtaju, dobijaju pare za to što crtaju i onda imaju taj svoj art u igri kao sutradan. Kao, super. Da, ostvarenje snova. Ja sam sada deo toga. E, pa to što kažeš ostvarenje snova, ja kao stalno govorim kandidatima, već mi postalo malo cringe, ali kao san za koji nisam znala da imam. Jer kao tek kad sam ušla u ovo, bilo je kao šta sam ja radila do sada u stvari. Ali kao što rekoh, nikad ne bih rekla pre 2 godine kao, definitivno game dev. Tu ću ja da budem u gamingu, mislim, ne znam zašto me pitate ovako pitanje. Kao to se podrazumeva, andragogija, gaming, odmah to... Je jedno s drugim, kao ne možeš nigde drugde da radi. Tako da tako sam nekako uletala i... Ali dobro, imala si sreću, zaista veliku, da. Faktički drugo tvoje zaposlenje, vrlo brzo, da. Posle, kažem, završeno fakulteta, ti dođeš u san svoj. Bukvalno, da, bukvalno. Zato kažem, ono, bio mi je šok kad sam izgubila prvi posao, jer kao, nije bilo vezano konkretno za mene, mi je bilo neočekivano. Da. I onda kao, šta ćeš sada? Kao, gde ću sada? Bilo mi je okej, tamo sam krenula da ulazim, mislim, ja sam tamo bila, ne znam, 6-7 meseci, nije to bilo sada, ne znam koliko sam bila, pa to, nego tek sam uletela u nešto. I onda kao, gotovo je. I kao, super, sad se snađi. Da. A ono, još uvek sam i bila ono na početku karijere, pa nije ni baš da mogu da odem i bilo gde da šibnem svoj CV i kao, pozveće me odmah, nego kao, šta ćeš CV sada. Da, iskustvo, da. To je, da. Tako da, ono, bilo je neočekivana stvar, a ispalo je super. Tako da...
Da, ne, odlično, odlično. Ovaj, mislim, zaista, to je to, taj, ono, san, ono, dream job za koji nisi znala da ga opišeš. Da, ja sam imao da, sličnu stvar u životu sa pisanjem. Meni je ono pisanje, na primjer, dream job. Ovaj, onda mi je, ovaj, ali u nekom momentu života sam, tipa sa 35 godina, sam tek ja shvatio šta je u stvari meni dream job. Da. Nažalost, od mog dream joba ne može baš da se živi, pa onda, znaš, srećom, posao koji radim ja volim, tako da nemam to ono kao smoren sam. Znaš kako, pričali su i da od igrica ne može da se živi. Tako. Ne može da igraš igrice i da zarađuješ pare, pa kad ono, stream. Yes. Da, apsolutno. Tako absolutno. Da, samo da uletiš i... Bukvalno. I da veruješ dovoljno. Bukvalno, jer to je ovaj... mislim, nikad ne znaš kada ćeš najdeš na dream job, mislim, zaista neki ljudi nikad ne uspeju, neki ljudi uspeju rano, mislim, zaista, ovaj, ono, držim fike da to bude... ovaj, budućnost tvoje karijere, game dev, decit. Ovaj. A kaži mi, opet pričali smo ovaj, malo pre, ti si faktički igra. Ja sam postavio pitanje, si igrala neke igre, nisam znao šta da očekujem kao odgovor, međutim dobio sam jedan vrlo interesantan odgovor. Izvolite. Da, pa evo, dotakla sam se već dijelom da sam igrala igre na mobilnom i pre nego što sam uletela u ovoj, da je to bilo kao wow, jer... ono, pored toga što je samo što sam ušla u gaming, nisam ušla samo u bilo koji gaming, nego sam ušla u nešto što je meni zabavno, što ja želim da igram na kraju. I to je kao, postala sam deo nečega što na kraju ću i ja koristiti, što je ono najbolji osjećaj ikada. Ali da, igrala sam ono cijelog života neke tako igre i po PC, ono, tata nađe nešto, kao ćeš da igraš hoću. Tako da je bilo, i uglavnom sam igrala neke više to puzzle igre, nije bilo, ne znam, nekih pucačina i tako toga, to me nije mnogo privlačilo. Mada ko zna, nisam probala. Da. Ali u svakom slučaju, uglavnom me je to privlačilo neke te puzzle igre gde se nešto, neka logika, nešto da se dešava. I ono kao stvar koja me je... ono, od kad sam bila skroz mala i još uvek postoji je Sims koji sam igrala ono od dvojke. Kad sam preskočila, bio je pre mog vremena. Da. A dok je dvojka izašla, dvojka je stvarno bila mnogo bolja od Keca, tako da ne bih mogla da se vratim sa dvojke na Keca. Veliko napređenje, da. Da, tako da sam onda igrala i dvojku sam igrala i ono, daleko nakon što je trojka nastala, ja sam se držala dvojke zato što ono, a trojka je sad bez veze, pa ne radi ti kompjuter kako treba, pa nemaju ovo, nemaju ono. Međutim, prešla sam onda i na trojku. Prešla sam i na četvorku i uvek sam imala taj buffer od sad četvorka ne valja, pa kamera je drugačija, pa ne mogu ono, prvi radikne, put kad sam ušla, kao imala sam trojku sa svim ekspanzijama i bilo je kao sjajno i ulazim u četvorku, kao nisu još ni izašle sve ekspanzije, mislim nisu još uvek izašle sve ekspanzije, kao igra postoji 7 godina i going strong, ali kao htjela sam bar da sačekam neki, kao ušla sam, ja nemam da se okrenem, jer je bila drugačija kamera i kao može da se vrati da bude kamera sa trojke. Kao stara, da. Da, ali ja to nisam ono kapirala i imala sam otpor, kao neću, ja sad igram četvorku, plus ono kao više je bila kartuni od trojke, sad ono ne mogu na trojku da se vratim, ali kao ja sam ušla. Ja sam napravila ono, kao ušla sam u kuću, ja nisam umjela da okrenem ono, kuću, ja sam stajala ovako u mjestu, da sam neka, trojka je okej. Okay. Trojka, da. Trojka je okej. Okay. Tako da, mislim, problem sa četvorkom je što su izbacili gomilu funkcionalnosti koje su bile u trojci, kao neke stvari su mnogo unapređene, ali gomila stvari je falila koja je u trojci bila. Mislim, ja ne, kapiram da niste igrali, ali evo, Ja sam igrao si dvojku. Da, okay. E pa, trojka ti je bila revolucionarna zato što su imali open world. I ti si igrao, znači napraviš svoje porodice i sve oko tebe je živo, znači druge porodice žive svoj život, imao si story progression i kao to je bilo revolucionarna stvar jer u dvojici si imao kao ono napraviš svoju kuću, ništa se ne dešava oko tebe, ti ono praviš porodicu, svi ostali žive kao Bela Gota i dalje Bela Gota, ono nije se ništa promenilo. Tako da je u trojici to bilo kao potpuno nova stvar i onda su to u četvorci ukinuli. Znači samo nije, ostavili su kao neighborhoods, da ti to bude polu playable, kao polu otvoren world, ali kao ako hoću da odem kod komšije, dođe do kuće i onda mi uključi loading screen. I kao zašto to radiš? Kao ajde, barem da je bio... A već smo imali, i onda su oni zapravo neke stvari koje su imali u trojici ispale su iz četvorke. I onda sam ja zato imala otpor, jer kao story progression je bila jedna od velikih stvari, kao ja mogu da ne igram nikoga od njih, a svejedno da se ocele, da nešto se desi. E onda sam otkrila modove. Opa. Da, i onda sam skapirala da mogu da vratim sebi story progression barem. I onda to je bio moj prvi ono susret sa modovima i da mogu zapravo nešto da ubacim u igru i da je učinim boljom. I kada to uradiš, onda je četvorka ono
miljima ispred trojke i ne možeš da se radiš na trojku. Da, tako da, pa to. Tako da, eto, to je nešto što me prati ono od kad sam bila klinka do sada i dalje sam ono, sad sam baš hardcore ovaj Sims player, mogla bih ono da streamujem kad bih htjela. Da, kao ono porodice sa 10 generacija i tako, to sam sad ja. Da. Tako da, eto, ono, od uvek sam bila negde u gamingu, uvek mi je to bilo negde tamo, imala sam ono neke drugare, moj dečko je gamer, kao sve to stajalo, ali nikad nisam razmišljala kao o karijeri kao koja će biti vezana za to, nego kao to je ono nešto pored, ne znam, sećam se, to sam ti i malo prepričala ovaj, na intervju za prvi posao, su me pitali tipa koji su mi hobi. Ja sam rekla da igram Sims, gde je reakcija bila igraš Sims ono kao u 2017. i 18. kao ko još uvek igra Sims, jer je posle dvojke negde zamrlo, ono kao kad je bila dvojka, svi su igrali Sims. Da, osim su samo hardcore igrači. Bukvalno faktički, i onda kao ili ti ili oni što ih davaju po bazenima i slično. Da. Kao igraš Sims, kao pa što? I onda mi je to bilo zanimljivo i ovo što si pomenuo za pisanje, ja sam isto ono, kad sam bila mlađa, dosta me je interesovao taj storytelling, imala sam momente i kad sam crtala neke stripove, mislim, ništa to nije bilo profil, bilo šta, kao više je bilo zato što mi je zabavno i zato što sam, tu, tako, imala sam neke priče u glavi, žela sam da ne budu samo u glavi. I onda kao Sims mi je dao priliku da radim tu istu stvar, da pričam neku priču, a da također imam ono već neke predefinisane stvari. Kao ne moram ja da napravim ceo svet, svet već postoji, ja pravim ono jednog čoveka ili nekoga, neku porodicu i ja onda vodim tu porodicu kroz svet koji već postoji. Jer sećam se ono, ja sam bila onaj obsesivni lik koji, ne znam, hoće da napravim strip i onda uzmem da napravim mapu, ako je već izmišljen grad, da znam gde je ono prodavnica, gde je kuća i koliko je to udaljeno, da bi se znalo ono gde ćeš da odeš. Tako je, i onda uđeš ono u polemiku i nikada ne završiš ono. Nikada nisam ni počela taj strip za koji sam crtala mapu. A ovde kao već imaš te neke elemente koji su uspostavljeni i kao ti samo pričaš svoju priču. I imaš već neke stvari koje ti se dešavaju oko tebe i onda moraš i da reaguješ na to. Kao ne smišljaš ti svaki plot, nego neki plot ti upadne, ne znam. Ponude mi posao, ja sam u fazonu, pa dobro, ja sam sada, ne znam, ono, kuvarica, ponudili su mi da budem, ono, bloger, pa kao, ne ide mi baš, ali kao što da ne. I onda kao, ono, neću to raditi u stvarnom životu što ne bih ovde. Tako da mi je to onda i zadovoljilo, da kažem, taj neki motiv i tako sam nekako i njima predstavila na tom prvom intervju i kao 3 dana kasnije dolazim u kancelariju, e, Vanja, igrali smo Sims svi. Tako da, ono, svi su se vratili, ono, kad se setiš te nostalgije, onda moraš da ga otvoriš ponovo, tako da, eto, zarazno je. Da, dobro, mislim, ok, ti imaš gamerski background, činjenica, i to onako ozbiljan. Ok, nije to sad neka količina igara, kažeš, igrala sam sve žive igre, da. Ali ti si izabrala svoju nišu, ti igraš ono što voliš i... To je to. A realno ne postoje ništa što je toliko slično Simsu i oni su zato imali imali su tu svoju publiku i nije postojalo ništa ni slično. Sada imaju neke stvari koje se razvijaju, inače koje će potencijalno biti. Da. Pa trenutno se razvija nešto što se zove Paralives, što će da bude na sličan fazan, samo što su uzeli sve ono što se ljudi žale oko Simsa i uzeli su to da ubacuju. Zanimljiva stvar koju su radili, njih je tipa troje, ono mali je tim developer. Izvini samo, ono što... Ono što fali u Simsu, oni su krenuli da ubacuju svoje igre. Mislim, isto je Life Simulator, znači isto će biti na te fore, ali kao, ne znam, mi smo se često žalili u Simsu što je Seasons ekspanzija, a nije u base game-u. Jer, na primjer, to je trebalo u dvojici da bude deo baze, a ne da bude ekspanzija i onda nisu nešto stigli, imali su neki problem sa kišom, nije se dobro prikazivala i nisu ubacili u original igre, nego su napravili ekspanziju koja se bukvalno zvala Seasons. I onda su u svakoj sljedećoj igri namjerno nisu ubacivali u base game, nego su to ubacivali da bi ti kupio ekspanziju, jer ti je to najbitnija ekspanzija kao da imaš godišnje dobro. I onda su, na primjer, u Paralivesu bili u fazonu, ne, sve ćete to imati u base game-u. To je jedan primjer. Ali da, zanimljiva je priča što su, znači, mali su, ima ih, ne znam, nekoliko i trenutno su u fazi developmenta, ali zapravo šeruju sve što rade. I onda su prikazivali kao svojoj grupi Patreona i ljudi koji ih prate kao kako ide progres. Pa, ne znam, napravili su kako sad izgleda lik, pa šta su još dodali od funkcionalnosti. Kao sve to vidimo dok se razvija, nije... I to je negde, ja mislim, i Sims nateralo da se otvori, jer su oni ranije nisu nešto komunicirali sa igračima, bazom, tako da. Je, nego su bili ono,
e, evo ekspanzije, e, evo ti toddleri ako nisu bili tu, e, evo ti bazen. Da. I nije bilo nigde komunikacije šta igrači žele, kada će da bude sledeća ekspanzija. Mislim, svi smo mi to otprilike znali na osnovu ranijeg, a sada smo došli do faze da na tromesečnom nivou, na kvartalnom nivou imamo roadmap, otprilike šta će da se desi u Simsu i da znamo tačno koje stvari da očekujemo i to, tako da mislim da su inspirisani delom ovim ljudima. Tako da, to je odlično. Ali mislim da, oni su jako dobro iskoristili taj moment da oni faktički dok prave igru, oni builduju svoj community tako i prave bazu igrača. Oni kad budu izdali igru već imaju gotov. Upravo to. I već imaju, ono, oni se bukvalno finansiraju od tih ljudi kojima daju ono bits and pieces od onoga što će raditi. Tako da je baš zanimljiva priča i ono raduje me, zanima me kako će izgledati kada... Igrati? Pa verovatno hoće. Mislim, još uvek su ono, nisu ni blizu kraja, zato što, mislim, i Sims je ogromna igrica, ovo će isto biti ogromna igra. Dobro, mislim, Sims, ogroman studio stoji za Sims, tako da to je, da. Mislim, ove, tako da je ono, ogromna je stvar i ne može se ono napravi kao casual igra ili kao neka manja igra, ne može da se napravi godinama, bukvalno. Pa da, ti možeš da imaš gomilu mehanika da bi ostvario taj tu vrstu gameplaya, ali dobro. I plus ono što bukvalno ubacuju stvari koje Sims nikad nije mogao, pa ono možeš da menjaš veličinu svakog zida, da praviš ne dijagonalno, nego da ih okreneš ovako, što ono kao u Simsu i dalje ne možeš da radiš. I onda baš su ih onako bocnuli tamo, ono kao vidiš da može otprilike, zato što, ali opet Sims je izašao, bukvalno četvorka je izašla pre, bazična igra je izašla pre ono 7 godina i još uvek je builduju, ali ne možeš da popraviš one bazične stvari koje tada nije postojala tehnologija, verovatno je, se tako, napravi i kao to, ti sada nastavljaš igru Sims 5, ono kao očekujemo već 3, 4, 5 godina, nema ga, nema ni naznake. Tako da ovo je bukvalno igra koja najduže traje. I još su, skoro je bio neki Q&A i nešto gde su rekli da kao planiramo još godine i godine Simsa 4. Mi ne znamo šta će to, ne znam šta više mogu da dodaju, ono kao, već su dodali ono sve bazične stvari koje su bile u prethodnim igrama i sad se igraju malo, kao isprobavaju stvari, gledaju dobro, šta još update, mogu da ti prodaju. Ali, plaće, pa da. To je tako, da, ali eto, vidit ćemo. Ne bunim se. Što više kontenta, to bolje. To, super, super, odlično. Imaš opcije. Da. Fantastično. Dobro, i sad, ključ tvoje pozicije u game, znači u jednom game dev studiju, gde ti imaš svoj gaming background, nisi školovana za to, ali tvoj set skillova je faktički, to jest nisi školovana za game dev, da. Ali tvoje školovanje je direktno primenljivo na HR, HR deo studija. Dobro, ti si tu 2 godine, ali tako? Skoro 2 godine. Skoro 2 godine. Super. Kaži mi sad, suština ovog podcasta je upravo da digne svest o postojanju game dev industrije kod nas, da ukažemo mladim ljudima koji, nadamo se će doći do ovog podcasta, da vide da postoji i ta opcija kad upisuju fakultet, kad završavaju fakultet, kad su na sredini studija, da postoji to nešto, da mogu da se opredele u nekom smeru da odu, da bi mogli da uđu u game dev ako ih to zanima. I isto tako i za neke seniore ili ljudi koji već imaju neko iskustvo, koji rade u nekim industrijama, a imaju skillset koji je podoban za game dev, kao što je programiranje, dizajn, ilustracije, te sve stvari, da možda razmotre prelazak, da se pomere negde horizontalno, vertikalno, ali da pređu u drugu industriju. Sad, šta od recimo tih nekih skillova, mislim, jedan game dev studio zaista ima jako mnogo pozicija, šta je ono što se najviše traži? Pretpostavljam to programiranje, možda grešim, ne znam. Pa jeste, mislim, ono, ne možeš da imaš igru bez programera, ali također ne možeš da imaš igru ni bez game dizajnera koji će da ti napravi ideju koju će da programeru. Tako da, mislim, generalno, da kažem, tri ključne pozicije su to game dizajner, programer i artist, jer to su elementi koji su ti potrebni da napraviš igru. E sada neko je ono, može da ima i sve skillove koje ti treba, na primjer pozicija tech artista kod nas, to je bukvalno osoba koja je jedina u firmi koja može da napravi igru od početka do kraja, jer ima i art deo, ima i zna i programiranje. I ono, ako imaš ideju, strava. Da, ako ima finite za neko pisanje, definisanje. Da. Tako da u suštini traže se sve te stvari, da kažem, developeri naravno
uvek treba developera, da, ali takođe ovaj, da ne zaboravimo i taj leadership team. Jer ipak da bi se napravio neki proizvod, mi sada imamo već dva proizvoda koje ono, su live i radimo na još dva, tako da je to već nekoliko proizvoda na kojima radimo simultano i potreban je tim za svaki od tih proizvoda, ali je takođe potreban neko ko će pomoći tom timu da ostvari ono što je zamišljeno, da ih, da kažem, ovaj, vodi u tom smjeru u kome treba. Tako da, bukvalno i jedna i druga, da kažem, strana kocke su po strane čega god, medalje. Da, kocka, da, kocka ima malo više. Da, jedna i druga strana medalje su, da kažem, podjednako potrebna. Ne možeš da radiš ni bez jednog, ni bez drugog. Tako da, onako, dosta stvari ulazi u upravljanje jedne igre, to je ono što sam i na početku pomenula kao dolazim iz IT-a, znam da postoje developeri, Strava, ali ovde su developeri samo jedan deo te cele slagalice i potrebni su svi ovi ljudi da rade zajedno i da zapravo ono što oni prave će biti u igri sutra. Znači, bukvalno svaka odluka koju ti doneseš, svaki neka promena, svaka ideja koju ti imaš, iz kog god da si tima, to će ući negde u igru. Znači, dešava se i da programer, ne znam, ima ideju koju će dati game designu ili će game design, ok, neće sprogramirati, ali kao daće ideju njima, tako da zaista mislim da je potreban ceo taj komplet ljudi da bi igra izgledala onako kako treba. Da ne pominjem druge timove koji su u supportu, marketing, customer support, mi smo veoma orijentisani na naše igrače. Da. I kao ako ti nemaš feedback igrača, ako ne gledaš to, kako ćeš da imaš uspešnu igru? Ako ti ne znaš šta je njima bitno, ako ne znaš šta se tu dešava, nemaš uspešnu igru. Znači, treba ti neko ko će komunicirati sa njima, ko će odgovarati na njihove potrebe i ko će nama davati taj feedback da mi to možemo da ubacimo u igru, jer zaista imamo tu priliku. Nije kao u Simsu, kao dobila sam feedback danas da mi treba ono nešto i treba mi ono godinu dana da to ubacimo u igru. Mi to možemo da uradimo dosta brže i da se dosta brže vidi taj impact. Ne znam, marketing, super što imaš odličnu igru ako niko ne zna za nju. Tako, znači, sve tako. Su to onako ključne pozicije i ključni ljudi koji doprinose nečemu. Pa evo i ja kao HR, zašto sam rekla, kao ja sam deo toga, ja sam osoba koja je gatekeeper između spoljnog sveta igre, ja sam osoba koja, da kažem, pomaže ljudima da uđu u to i da rade na toj igri, da je pretvore u nešto iz ideje, u nešto što postoji, što možeš što da... Što funkcioniše, što se igra, da. Upravo to. Tako da, eto, ne znam, sad sam ti odgovorila na pitanje, sad pa sve je bitno. Da, pa dobro, je, odlično, odlično, mislim, to ali mislim je da je, suština, da. Da, ali mislim da je i to zanimljivo, posebno za ljude koji možda nisu znali, jer eto, ja koja sam i sa društvenog smera ne bih razmišljala o gamingu, a u stvari realno HR ti treba u svakoj firmi koja je ili ono veća ili uspešnija, kao treba ti neko ko će da brine o svim tim ljudima koji brinu o proizvodu. Tako da čak i za ljude koji nisu, ne znam, u ono, prirodnim naukama, koji nisu u programiranju ili nečemu, kao to ne znači da ne možeš da budeš deo gaming industrije i da kao radiš na ovim stvarima. Tako je, tako je. Pa da, mislim, i to je baš jedna dobra paralela, može se povući između IT-a i game developmenta, jer IT ima jedna firma koja ima recimo svoj proizvod koji je neka aplikacija koja vrši neku ulogu, postoji tu mnogo rola tehničkih, sistem administracija, DevOps i razne stvari, customer support, administrativni deo, sales, ali u IT-u kao takvom fali taj kreativni element, jednostavno ne postoji, kažem, znači u IT-u kreativni element se završava sa tim UI, UX dizajnom i eventualno nekim marketinškim storytellingom, ali ne storytellingom radi pričanja priče, tako kao je. Takve. Što je u većini igara srž igre, jel? Tako je. Tako da ovdje imamo totalno jedan mnogo velik, mnogo širok skup rola koje mogu da budu ovde. I zato je meni game dev interesantan, jer mnogo različitih ljudi može da radi upravo na jednom istom proizvodu. Upravo i neophodan je taj team effort, jer bez toga tako ne možeš se napraviti. I tu je ovo što si pomenuo, kreativa je ono što je najbitnije, jer ti ne možeš da praviš igru, znači ne možeš da praviš proizvod koji realno ljudima nije neophodan kao, ne znam, nešto ono, bazična potreba ili šta god, nego im praviš nešto što treba da im bude razbibriga, što treba da im bude zabavno, što treba da im ulepša dan. Posebno, recimo, dok je korona bila, mogu da garantujem da su ljudi mnogo više, da je bilo podnošljivije zato što si imao nešto što možeš da uključiš i da odigraš, da se malo bolje osjećaš. Čak smo to bijali kao feedback od nekih igrača i sigurno sam da je tako i za druge igre. Meni je Sims bio ono kao, ne mogu da izađem iz ove kuće, ali mogu iz ove. Tako, tako da, baš je ono...
potrebna je ta kreativnost i potrebno je da ne samo budeš developer i da samo razmišljaš o kodu, nego da razmišljaš i o tome koji je efekat, šta će ovo da uradi, kako ja mogu nešto novo da uradim, nešto da promenim, da se taj efekat vidi jako brzo i ti taj efekat vidi neko tamo kome ti onda ulepšaš dan. Zato što si uradio nešto ovde, zato što si iskucao neki kod, zato što si nešto nacrtao. Tako da je ono, gaming industrija je bukvalno umetnost. Više je umetnost nego tehnički deo. Znači, mnogo je sličnije filmu i tako tim stvarima, jer ti bukvalno to stvaraš priču i tu su neki ljudi iza te priče koji je oživljavaju i potrebno ti je to da imaš prostor gde možeš da budeš inovativan, gde možeš da lupaš gluposti koje će da dovedu do nečeg novog i do nečeg zanimljivog i ono, da to zapravo uđe u proizvod i da bude eto tu. Ja sam ovo juče smislio, evo ga. Ne baš juče, ali kao ja sam ovo smislio, evo ga. Ovo je smišljeno, došlo iz glave na papir ili ne na papir, nego na računar, pa opet negde na računar. Ali suština je u tome što, ako napravim paralelu sad sa filmom, mnogo više, mislim i za film, za produkciju filma, postprodukciju filma, mnogo ljudi uključuju taj proces. Ali uglavnom je to neki taj support staff koji pomaže da se film stvori. Da. Ali u upravljanju jedne igre ti imaš i režiju i scenografiju i pisanje scenarija i sad imaš dodatne stvari kao što je programiranje da bi se to spravilo u delo, pa onda ne znam, 3D dizajn, ilustracije, mislim zaista je širok. Mislim da, ja obožavam zaista game dev, tako da, ja sam zauvek fasciniran time, tako da, dobro, a kaži mi sad, kada treba jedna igra da se napravi, da se taj tim održava, da dolaze novi ljudi, da se širi tim, kako prepoznati dobro kandidata? Mislim, to je nauka za sebe, pretpostavljam. Pa jeste, mislim, to je ono, nama je jako bitno ovo sve što sam sada rekla, znači mnogo toga ide u to kako će igra izgledati. Meni je mnogo bitnije da dolazi u moj studio, gde ja radim, da dolazi osoba koja to razume i koju to loži da radi na igri, koju loži da ja ću sutra da dođem i nacrtaću nešto što će da se nađe u nekoj igri, da želi ne samo da dođe i da odradi neki posao i kao ok, to će se nekad negde naći, nego zapravo da želiš ono da razmišljaš o tome, da te inspiriše to što radiš u ovom trenutku i ta pasija, evo ja sam radila sad digresija i na to, razgovarala sam sa ljudima koji su programeri u IT-u, razgovarala sam sa ljudima koji su programeri u gamingu. Neću da kažem da generalizujem, verovatno nije ono svuda isto, ali kada pričaš sa nekim koji je u gamingu, ti bukvalno osjetiš pasiju iz tog čoveka. Znači, ne, kao, ja pretpostavljam da si moja verovatno vidi, ali kad imaš taj osjećaj kao ja radim na nečemu, bukvalno se toliko povežeš sa tim proizvodom i ne samo da praviš neki tamo proizvod, nego praviš proizvod koji ljudima bukvalno služi da im bude lakše i bolji neki dan. I to je ono što mislim da je najbitnije kod kandidata, da ti meni na intervju pokažeš zašto si ti ovde došao. Znači, ne zašto moja kompanija, mada i to, ali zašto ti želiš da budeš u gamingu. Šta je ono što je tebe tu najviše privuklo? Zašto želiš da kucaš kod za ovu igru? Zašto želiš da crtaš za ovu igru, a ne za, ne znam, neki stream? Mada, okej, to je isto neka pasija, ali šta je ono što tebe najviše motiviše da dođeš u ovo? I sad ja potpuno razumem, sad, HR tips with Vanja, ali kao meni je, kao regruteru, bitno da to vidim, ali potpuno mi je jasno i da možda ti nije dan danas. Možda ti se nešto desi. Možda si umoran posle posla i ne možeš, brate, da mi iskažeš sada tu energiju i to. Ali u tom trenutku ono što je najbolje što možeš da uradiš je da budeš iskren sa mnom i da mi kažeš, naravno nećeš mi reći šta ti se desilo, ali ja danas sam ono tako, ali ne znam, radio sam na ovom projektu, to mi je bilo sjajno. Radio sam na ovoj igri i ono, otvorile su mi se oči. Imao sam ovaj problem, znači ono, zezao me danima i onda sam ga rešio i bio sam ili bila sam ono, hajpovana i toliko mi je bilo. Znači, to je ono stvari koje će izaći iz tebe bez obzira na to kako si ti tada raspoložen, ali prosto ono što bih voljela da istaknem je da je meni bitno sa druge strane, znaš, da se mi razumemo, jer ovo je dvosmeran proces. Ja hoću da vidim da li ja tebi mogu da pružim nešto što je tebi potrebno
i da li ti nama možeš da pružiš nešto što, što je nama potrebu, a da takođe to bude ono zabavno i sa jedne i sa druge strane, jer imamo tu priliku da ne radimo na nekom dosadnom proizvodu i nešto, nego zaista imaš priliku da dođeš posao i ti bude zabavno. Da, da dođeš da se ono zezaš sa ekipom, da se gađate nrvganovima ono, u kancelariji i tako te stvari, da, da ono, imaš taj moment da sedneš i da razmišljaš o nekoj kreativnoj ideji, da napraviš pauzu zato što ti treba ono kao ta kreativa. Znači, to su stvari koje su meni mnogo bitnije, da kažem, od nekog skila. Naravno, to ne znači kao da ne treba da ima skila, ali to su stvari koje ćeš naučiti, a kad imaš takvu inicijativu, takvu pasiju, ti ćeš sam da uzmeš i da pronađeš kurs i da pronađeš ono šta te zanima i da pronađeš rešenje tog problema, samo zato što želiš da ti proizvod bude uspešniji, da ti proizvod bude bolji. Tako da, ovaj, onako, to je generalniji odgovor u smislu koji je neki mindset, znači to da želim da rešim problem, da želim da napravim ovu igru, da želim ono da dam sve od sebe da ta igra bude kakva valja, nešto što bih ja voleo da igram. Čak i ako ne igraš takve igre, tako je, opet si nešto napravio i kao ako si gamer ili ako imaš tako neku pasiju, jasno ti je, ako ono, uživaš u čitanju knjige, opet će ti biti jasno ono kakav hype stvaraš u svom igraču, u svom korisniku, kako god. Tako da to je meni negde najbitnije. Zato kažem, to su stvari koje se jako teško vide na intervju i koje ćeš ti jako teško da preneseš, ali opet postoji način. Znači, ako imaš pasiju, to će se sigurno videti i pusti tu pasiju, pusti to da se desi, pusti, ispričaj mi taj projekat koji si radio za sebe, iako ono nije ti u CV-u i nisi ga završio, ali krenuo si, bio ti je sjajan i uložio si ono sve svoje slobodno vreme u to i evo sutra ćeš da ga završiš, pričaj mi o tome. Jer to je ono što će meni da kažeš, ono, da ti želiš da budeš ovde i da ti želiš ovo da radiš i da tebe ovo, da ćeš doći srećan na posao. Tako da. Da, jeste, mislim, fantastično, da, odličan odgovor, realno. Hvala. Da, jer upravo ta pasija je ono što, što može da, da napravi razliku između jednog i drugog kandidata, jer ja ovo radim, evo, mislim, ovaj podcast radim zato što ja ovo volim. Upravo ja volim to. Tu priču. I meni je to, mislim, ovo je onako, naš, radim ga ne za pare, nego zato što možda će jednog dana doći pare, ali ne radim, nije to suština. A ti je glavna motivacija? No, naravno, ne ložite suština to. Ovo je ideja, pošto ja nisam u game dev industriji, a mnogo volim tu priču i volim igre, ovo je idealan način za mene da uđem u dubinu i čak možda dublje nego što bih mogao da sam da radim u game devu, tako. Jer suština je u tome što imam, slušam razne priče, tako ljudi je, koji to rade. I to želim da podelim sa svetom, što bi rekli. Ovaj, pa možda da to ima neku poentu, da nekome možda pomogne da napravi odluku čime će se baviti. Ovaj, tako da, mislim, pasija to je, da. Pitanje je, ovaj, kad pričaš sa možda nekim koji je malo introvertniji, da li ima mogućnost uopšte da prikaže tu pasiju, ovaj, to je verovatno jeste izazov. I zato kažem da je dosta teška stvar za proceniti. Ja ću, jer ja nisam ovo i ne mogu da ti procenim programerske ove sposobnosti, ali to će se lako proceniti kad ti imaš tehnički razgovor ili kad uradiš neki test, zadatak nešto, ili da. Nešto. To može da se proceni, ali ove stvari su dosta onako, moraš da ih osjetiš. Ali zato kažem, budi iskren, ako kroz razgovor vidimo da nismo ono fit, ako ti vidiš da ti mi nismo fit, to je isto okej da mi kažeš. Jer ono, razgovaramo, upoznajemo se. Ja ne želim da dovedem nekoga kome će sutra biti ono bez veze da bude tu. Tako da to jesu stvari koje se teško prepoznaju, to što kažeš neko je introvertniji, neko je ovakav, ali evo dala sam primjer passion projekta. Ti ako si introvertniji, a radio si passion projekat i želiš to da podeliš sa mnom, želiš da mi kažeš, ne znam, radim trenutno tu i tu, takođe me zanima, ne znam, veštačka inteligencija, uzeo sam da istražujem ono, artikle o tome i to. I okej, ako si introvertniji, možda ti nećeš direktno odgovarati, nećeš odmah to pomenuti ako te ja nisam direktno pitala. Da. To može da bude problem, ali eto, to je onda još jedan savez. Znači, sve što je da, tebi... Ali izvini, samo kad krene da priča o tome, ne može da ne pokaže upravo entuzijazam. To, znači, upravo to. Ako je tebe to stvarno uživaš u tome, to će se videti. Da. Jer način na koji ćeš ti meni pričati, kao što ja pričam o Simsu, kao što ja pričam o nečemu što mene jako zanima, tako će i tebi taj projekat biti. E sad, naravno, tu postoji i onaj deo, pa da li je moj projekat dovoljno dobar, da li ja ovo da podelim, možda nisam zadovoljan kako je to išlo, ne znam, možda je trajalo duže, pa sada to mene predstavlja još gorem svetlu. Da. Ali opet, ovaj, to su one stvari,
ako te zanima, ako želiš time da se baviš, podeli te stvari. Znači, sve što misliš da nije, ovo je posebno, ne znam, i za junior, ali i to što si pomenuo, ako neko želi da pređe iz industrije, iz neke druge industrije ovamo. Možda tebi zvuči kao taj projekat što si ja radio je smešan, ono kao nisam ga ni objavio, kod mi je bez veze, ili ne znam, crtao sam, ali drugačiji stil ili što god. Ali kao, bolje je da podeliš to sa rekruterom, neka oni čuju, ne samo ja, nego bilo ko, neka čuju šta si radio i neka bude njihova procena da li je to relevantno ili ne, jer je to bolje nego da ne podeliš nešto što bi meni možda ono zazvonilo u glavi i bila bih u fazonu, e pa brate, to je ono što nama treba. Tako da, okej, nekome će možda trebati malo više vremena da se pripremi, ali ako dolaziš na intervju sa kompanijom do koje ti je stalo i koja ti se sviđa šta radi i svidalo ti se šta si čuo, tako je. I ako vidiš sebe tu, očigledno postoji razlog, reci mi koji je taj razlog. Reci mi šta te je to inspirisalo kod nas, šta si ti video kod nas, šta ti se dopalo kod nas, šta si radio, što je bilo vezano za to. Ili ne znam, ako imaš u samoj prijavi priliku, ne znam, neko pitanje da odgovoriš ili nešto da dodaš što će te, ne znam, svoj website ili tako nešto, uvek guraj te sve stvari, jer ja uvek pričam ljudima, to što ti nisi bio plaćen za to ne znači da to nije iskustvo. Znači, sve što si radila u svoje slobodno vrijeme, istraživala, radila projekat zato što si bila na kursu pa su ti tražili da uradiš taj projekat i to je neko iskustvo. Znači, nešto si radila van toga, negde si razvijala svoje sposobnosti i sve su to stvari koje treba da podeliš sa mnom. Ja se uvek trudim da izvučem to iz kandidata, da čujem, ok, ovo ti je bilo, ne znam, neko profesionalno iskustvo ili postojalo još nešto što si radio, nešto što ti je bilo zanimljivo, ali nemoj da čekaš da te pitam. Jer možda neko, ono, možda neko neće pitati, nije ni svako, svaki rekruter isti. Ali ko zna kakav je dan tom rekruteru. Upravo i to, kao što neko ima loš dan, možda taj rekruter ima loš dan. Mislim, to opet nije excuse, ti moraš da se... Ne excuse, ali ljudi smo, da. Mislim, upravo tako to. Da to je... Tako da je moj uvek savjet to, ono, budi iskren ili iskrena, reci mi sve što si radila, što je, misliš da je relevantno, bilo da si plaćena, bilo da nisi. Čak i ako ti ne zvuči da je relevantno, iz nekih stvari mogu da se izvuku. Da, ono, može da se vidi ta pasija faktički. Upravo to. Tako da, ono, ili ne znam, kako si rešio neki problem koji, ne znam, imao si na faksu neki problem, kako si to rešio, mislim, ono, na nekom predmetu ili tako. Napravio sam fantastičan Excel koji mi računa, ne znam šta, ono, automatizovao sam potrošnju gumu. Upravo to. Znači, ti si se istimao da uradiš nešto dodatno što je tebi olakšalo ono tvoj posao i ti onda možeš, ili nešto što si radio i ti onda imaš više vremena za neke druge stvari jer si ovo sam sebi automatizuo. A kod nas je upravo to i stvar zašto je nama to toliko bitno, jer zaista ima prostora za to da ti kraftuješ kako ćeš raditi i niko ti neće reći a što si napravio ovo ili mi ne koristimo tu tehnologiju, nemoj. Neko, brate, strava što si napravio, možemo i mi da koristimo. To. Tako da to su ono neke stvari koje uvek tražimo kod kandidata. Kažem opet i kod introvertnih, samo ono, probaj. Mislim, to je i do rekrutera da pokuša da opusti osobu dovoljno da im bude konforno da podele tako neku stvar, tako da opet je dvosmerna komunikacija. Naravno, da. Mislim da upravo to, pustiti ljude da pričaju otvoreno. Da. Mislim, u tim nekim stvarima koje mogu pričaju. Da. Upravo to. Jer ni ti ni ja nemamo ništa od toga, ako si ti meni nešto rekao, u stvari ne znaš što da radiš. Kao da. Super, doći ćeš, znaćemo za dva dana što, da nisi znao to da radiš, a da si mi rekao, ja ovo ne znam, ali ako me zanima i hoću da naučim, mislim, ako nije ključna funkcija zbog koje želimo da te zaposlimo, da, ako se ne traži neki senior, ali ako neka juniorska pozicija ili pozicija gde postoji prostor za učenje. Upravo to. Da. E, to je fantastično. Mislim, dobro, i kroz te razgovore ti tačno možeš da vidiš da li je ta osoba došla, da li im je to samo još jedan intervju na koji su došli da bukvalno ispune kvotu intervjua koji su sebi negde zacrtali ili ih je neko natrljali šta god, ili zaista su tu zbog toga što žele da radi u tu Desperados ili bilo koje druge kompanije, da ja hoću samo da radim, meni se sviđa. Mislim, ti isto tu možeš da vidiš i totalno je okej da osoba koja voli pucačine, na primjer, i koja žele da radi nekoj AAA PC igri, možda ni ta osoba, iako ima ogromno game dev iskustvo, nije fit za projekat na kojima radi. A i plus neće mu biti zabavno, ako je to nešto na čemu ti, što želiš da igraš, nego nešto na čemu ti želiš da radiš, da ti budeš deo takve priče,
onda, znaš, na tebi je da razmisliš da li je tebi ovo odgovarajuća pozicija ili ne, da li ćeš se ti ovde ispuniti, da li ćeš ti osjećati taj neki kreativni izazov kad dođeš no. ovde, ili želiš da radiš u Blizzardu. Mislim, nije isto da radiš u Tu Desperadosu i da radiš u Blizzardu, tako, ne tako možeš je. Da se prijaviš tako za obe kompanije da budeš u fazonu pa. Da, pa ćemo da vidimo, da, da. Da. Tako da, ono, mislim da je najbitnije da negde čovek bude svestan toga, mada to opet dolazi sa iskustvom. Ja sigurno nisam kad sam bila junior znala, ja baš ovo hoću. A tako da možda ljudi koji su ono još uvek juniori ni ne znaju dok ne uđu to kako izgleda, i plus sigurno sam da proces pravljenja igre u svakoj kompaniji bar malo drugačiji. Znači, da. Možda ti to ne odgovara, možda tebi baš to odgovara. Tako da, ono, ima različitih kompanija i baš je poenta u tome da se nađemo u tom meču da tebi odgovara, ne znam, ta dinamika, to okruženje gde se očekuje od tebe da imaš ideje, da budeš inovativan, da daješ neki svoj doprinos. Ako tebi to ne odgovara, ok, to je sasvim u redu, prosto budžet, nismo kompanija za tebe i tebi neće biti lepo ovde. I ja nekako vidim svoj zadatak upravo u tome. U stvari je najteži deo toga da budeš rekruter, kada da vidiš da je neko zaista pasioniran i želi da uđe u to i vidiš sve to, ali nema taj skill. Mislim, ja kažem, bitniji je mindset od skilla, ali ne mogu ako nam treba senior zato što ono, proizvodu je potreban senior, nemamo resurse da uvedemo juniora u posao, izgubit ćemo i mi vrijeme i taj resurs koji je mogao da radi bar deo će morati da obučava ovu osobu, a neću da dovedem juniora i da ga ostavim kao snađi se. Tako da u nekim trenucima prosto ono, vidiš sve to, ali nije pravi trenutak da ta osoba dođe u firmu. I opet ponavljam, nije to samo zbog toga što ja nemam, ono, neću da te zaposlim, nego zato što ja tebi ne bih mogla onda da pružim ono što je tebi potrebno da se ti dalje razvijaš u svojoj karijeri u ovom trenutku. Tako, smorit ćeš se, i ako te primamo, smorit ćeš se. Bukvalno, ono, sedit ćeš i nećeš znati šta da radiš, jer ja nemam koga da ti prepišem, razumeš, za upravo to, da te uvede u posao i sve to, zato što meni sad treba senior. Znači, to je ono što je... A uvođenje u posao faktički je na primeru koji upravo se radi, ne, kao je ti pravi, ne znam. Upravo to, znači to, ta osoba mora da posveti vrijeme i da uloži vrijeme u to, ono, i trud da tebi pomogne da uđeš, jer ono, da ulaziš kao senior sa 20 godina iz druge ono, kompanije u ovu, treba će ti neko vrijeme da se prilagodiš na to kako to mi radimo stvari, tako da... Koliko vam je otprilike ono... period, ono, to, 6 mjeseci onboardinga. Mislim, ne onboardinga, nego da očekuješ recimo od osobe da pokaže, da krene da radi ko da je tu već neko vreme. To 6 mjeseci nekih. Pazi, to je jako individualna stvar, tako da nekim ljudima treba mjesec dana, nekim ljudima treba godinu dana i obe stvari su potpuno okej. Okay. Znači, prosto zavisi od toga i od senioriteta, naravno, i od toga odakle si došao. Ako si ti došao iz kompanije koja je radila na sličan način i već je upoznan sa time kako se proizvodi igra, verovatno ti neće trebati onoliko vremena koliko treba nekome ko prelazi iz industrije ili nekome ko je juniorniji. Tako da, a opet nije vezano ni samo za senioritet, nego i za osobu. To je jedna stvar, a sa druge strane, ti ćeš uvek nešto učiti. Znači, da, onboardovat ćeš se, ući ćeš u posao, ali to je toliko dinamična industrija, posebno u manjem studiju, posebno negdje gde se ono, juče, ono, nova stvar se desila ono, juče i već kasniš. Da, ne, dakle, to, da, to nema veze ni sa senioritetom, znači kako god ti znaš i imaš iskustvo, stvari se meni, moraš da učiš. Upravo to, znači moraš konstantno da učiš nove stvari, da pratiš trendove, da gledaš šta se dešava, da vidiš šta ti onda možeš da, kako da se nadovežeš na taj trend i bukvalno ono, to se dešava konstantno, uvođenje u sam posao i u to, znači bukvalno zavisi od kompleksnosti role, zavisi od toga koliko si ti imao iskustva, zavisi od toga kakva si ti osoba, koliko brzo učiš, koliko ti je potrebno. I zato kažem, potpuno su okej i jedna i druga stvar, samo ono da imaš inicijativu i da si spreman da se potrudiš da uđeš u to, da daš ono što je do tebe. Mi ćemo se potruditi da ti damo sve uslove da u to uđeš, ali prosto mora da bude obostrano opet. Da, apsolutno, da. Prema što nastavimo, da li si za pivo? Znam da nisi. Nije. Zaređili smo nekoliko epizoda podcasta da ono, gosti ne piju pivo, neki voze, neki ne piju. Mislim, ok, ja ću da se poslužim. Slobodno. Naravno, standardna priča, naš parte. Dogma sa fantastičnim hoptopodom, već sam sve to rekao na početku. Nisam na početku bio neki preterani fan, volao sam krat piva tu i tamo, ali ne pijem ga ono, da kažem ono, kao, sad ćemo pijem pivo, nego mi baš fazom, evo,
da uživam. Mm. Znači, pivo za uživanje, da. Uživam razgovor, tako da mi je ovo idealno. E, a dečko car, ima majicu za tebe, to si vjerojatno već znala. Da. Ovaj, veličina, ne znam da li će biti okej. Okay. Ako nije, menjaćemo. Ne znam. Mislim da je to sasvim okej. Okay. Da, ovaj... Mogu da... Naravno, slobodno. Ljubičast. Crno sa ljubičastim, da. Prelep. Ovaj, da, ljubičast je moja omiljena boja, inače. Jel? Da, eto. Zato su i boje podcasta, ono, ljubičasto, roze, naranđasto. Pa rekla bi da je žuta. Ovaj, pa dobro, pa evo, da, pa i tebi, ja. Ovaj, tako nije je, mi rekao da se ovako vučem. Da, bukvalno. Mislim da je čak i veličina super. Da, hvala. Okay. Ako je slučajno, ne znam, veliko malo menjat ćemo, nije frka, tako da... Hvala sponzorima. Evo, nisu sponzori, nego partneri. Partnerima. Tako je. Ovaj, da, to su braći Burazeri, Nikola i Neca, dizajn studiju koji stoji za dečku cara, moj dugogodišnji prijatelj, faktički znam se ceo život. Tako da ovo je jedan način da promovišem njihov brend. Mm. Jer zaista verujem u njega i volim to što rade, mislim, to nema šta, tako da eto. Eto, hvala. Da, podeli malo i sa svojim gostima. To, a kaži mi, fotelja? Fotelja je odlična. Razmišljam da u velikom sam iskušenju. Da, da poneseš jednu kuću. pa, znaš, jel možeš da gledaš tamo malo? Malo ne, ali stvarno, baš sam ono... Sedim relativno ispravno, a niko me ne tera. jeste, veš ga, ja sedim ovako ispravan, dakle, ali meni faktički ode me drži, pošto ja nategu, pošto ima za ovaj lumbalni deo koji svima nama sa viškom kilograma i dugo trenim sedenjem uvek pati. I onda sam ovo nategu, drži me pozadi i mogu sedim ko car. Ali dobro, ja znam da vi tu Desperados imate Herman Millera neki, imate Sejnove i tako imamo, dalje. Da, imamo, dobri su i tamo, ali ova mi je onako neko... Dobro, ova je malo onako executive, što bi rekli, fancy. Da. Ovo je zaista, mislim, posebno za nas velike ljude, apsolutna preporuka, kao i uvek. Dobro. I čaše mi se sviđaju. Čaše su fantastične. Mora sam ženje da odnesem jednu. Kaže, još su lepe, mogu da se uzme. Rekao, okej, pitaću, uzet ću. Okej, nema frke. Dobro. Jedno pitanje. Sad kad pričamo o juniorima. Mada to je primenljivo realno i na seniore, i na mediore, i na bilo koga. Kada se prijavljaju za posao, postoji određena doza neke psihološke, da kažemo, barijere. Kako da se ja prijavim za game dev? Jer rekli smo da u game devu ima jako široka lepeza uloga ovih skillova ljudi koji mogu da uđu. I postoji ta neka magična, nepostojeća realno barijera u psihologiji ljudi gde oni misle da je kao zaposliti se u studiju koji pravi video igre, da je moj posao da ja pravim video igre, pa to je ono unicorn, to nije moguće, to kako da ja pređem. A poenta onoga što hoću kažem da ljudi treba da se prijave, makar ne znali ništa, jer upravo ovo što si mi ti, ne znali ništa, nemali skillset koji možda na nekom višem nivou, gde one misle, ja nisam dovoljno dobro ni to. Ali oni ako pokažu pasiju i u datom momentu postoji prostor da neko ko možda nema neki skillset može da radi kao neki, nije pripravnik, nego intern, da. Ako postoji i takva opcija, jer neki studij nudi te varijante, treba da se prijave. A ako se prijave i dođu i pokažu tu pasiju koja je jako bitna, ali nemaju skillset, niti postoji pozicija za njih, njihov CV ostaje tu. Tako i oni su neko ko je već pričao sa rekruterom. Okay. I ako se desi da sad, zbog toga što nisu ušli, a odlučili su se za neki passion projekat koji ima veze sa tim, oni za 6 meseci mogu da dođu na taj nivo skilla da mogu ponovo da se obrate i kažu, ja sam sad nešto novo naučio. To je, pretpostavljam, vama vrlo interesantno. Apsolutno, mislim, apsolutno podržavam sve što si rekao, podstičem ljude da se prijave čak i ako ne znam. Ne znam ništa. Pa, mislim, banalno zvuči, ali da. Banalno zvuči, da. Ali prosto ono zavisi. Ako, ja ne mogu da obećam sada, ako se prijaviš, ja ću te definitivno pozvati i upoznati, zato što prosto... time constraints, ne mogu da upoznam baš svakoga, ali upravo to što si rekao, ti ljudi će ostati u našoj bazi, mi se konstantno širimo
I ja, ono, jedna od stvari koju radim kad se otvori nova pozicija, da pogledam šta, ko su ljudi koji su već bili tu. Tako da, i ovo što si pomenuo, ako si ti se ti prijavio, ne znam, pre 6 mjeseci, nismo te pozvali ili ne znam, čuli smo se ali nije bilo, prijavi se opet ako si uradio nešto novo. Prijavi se ponovo, pokaži mi taj novi projekat, ja uporedim ono što si uradio, možda je sada baš taj trenutak. Možda je taj trenutak. Upravo to, možda sada baš tražimo nekoga koji ima taj skill set, koji ima to znanje koje ti možeš da nam doneseš. Koji si ti za tih 6 mjeseci upravo recimo, to, ili čak i ono, ne znam, prijavio si se, nije postojala tada pozicija, ali mi se širimo kao tim i ono, za 6 mjeseci imamo neku poziciju koja će se bolje poklopiti sa time što si ti pokazao ili što si imao na CV-u. Sjajno, mislim, to su se i dešavale su se stvari takve. Mi smo zaposlili neke ljude koji su se prijavili recimo za jednu poziciju, nisu bili fit za nju, prijavili su se za, ne znam, za par mjeseci kad se otvorila druga pozicija za drugu, ušli su u firmu. Tako da, ukoliko je gaming nešto što vas zanima, pratite šta se dešava u tim studijima, pratite ih na LinkedInu, pratite sajtove, pratite jer uvek će izaći taj oglas. Druga stvar, između ostalog i mi, a pretpostavljam i drugi studiji, imamo i generalnu prijavu gde može da se prijavi, ne znam, nemamo sada otvorenu poziciju koja se poklapa sa tvojim skillsetom, sa tvojim interesovanjima, ali ako se prijaviš tu, ja imam tebe u bazi, prvo ću tu da pogledam kad budem otvarala novu rolu, verovatno ću prvo tebe pozvati pre nego što ono, možda ni ne otvorim poziciju, ako mislim ono otvorit ću, ne bih to hoću da kažem, ovaj, imaju i te opcije. On prijavi se čak i ako nemam otvorenu poziciju, reci mi zbog čega si se prijavio. Znači nemoj nam pitanje da mi staviš crticu. Da. Ako sam ti da, jer to je u stvari prilika što za kandidata. Kažeš o sebi, znači ja tebi dajem priliku da ti meni sebe predstaviš i da mi kažeš zašto da te pozovem, zašto, šta ti se dopalo kod nas, šta te je inspirisalo kod nas. I to je ono što ja želim da vidim, što će nego to će meni da pomogne i da mi da taj upper hand da sam ja tebe već telom upoznala. Ja već znam nešto o tebi i mogu da vidim da li, ono, već imaš neku prednost, da kažem. Da. Pa da, tako mislim, da... ako nisi pozvan na razgovor, neko je pročito tvoj CV. Ako si imao razgovor, nisi prošao, to je već mnogo veliki plus. Tako jer... ostvarili ste neku komunikaciju. Tako da ovaj... A i to je obostrana stvar, jer ja sam u poziciji, ono, sada je takvo vreme, da kažem, što je super, zato što znači da gomila ljudi ima poslove, ali je takvo vreme da recimo ja treba mi, ne znam, treba nam u studiju neka pozicija, nema ljudi koji su se prijavili, jer ne znam, zadovoljni su na svojim poslovima, oni su vidjeli oglas, šta god da je razlog. Gdje sam se ja javljala kandidatima, ono, radila sam headhunting, pričala sam sa njima, gdje se ista stvar dešavala. Nisam trenutno zainteresovan, hajde da ostanem u kontaktu. Odlično. Znači, ja tebi mogu možda da se javim za 6 mjeseci, možda ćeš ti menjati posao za, ne znam, 3 mjeseca i setit ćeš se, neko me je kontaktirao, bila je zanimljiva priča, mogu da se javim direktno njima, strava. Znači, opet je obostrana stvar... U istom smo. jeste. Pa, kompaniji su potrebni ljudi, ljudima je potreban posao. Upravo. Imaju želju da se ostvare na neki način. To je to, zato što rad u game devu, meni barem, pošto sam ja pasioniran prema tome, meni to deluje kao ovaj, idealna prilika da radiš dream job. Uh-huh. Zašto onda provodiš vreme radeći u nekoj drugoj kompaniji gde to možda nije dream job. Mm-hmm. I to je upravo ta magična barijera gde ljudi to zaista vide kao neko mitsko biće, kao ko će da radi u game devu, pa to tamo ulazi samo jako mali broj ljudi. Ne, nije tako. Mm-hmm. Zato što se u Srbiji, hvala Bogu, studiji šire, rastu. Ja imamo ne znam dobru scenu. Onaj izvešta pre 2 ili 3 godine od SGA, sećam se, bio je spisak kada 120 gaming studija u Srbiji, od One Man Banda do velikih studija koji zapošljavaju nekoliko stotina ljudi. I u tom momentu, sećam se kad izašao taj izveštaj, u tom momentu, znači to je 2 ili 3 godine, ima, da je bilo preko 350 nepopunjenih pozicija. Uh-huh. Danas verujem da je ta slika drastično veća. Ovaj, to je šira, jer otvorili su se novi studiji, mnogi studiji su se povećali, došli su i strane kompanije, napravili su veće studije, tako da postoji ovaj jak community u game devu, mnogo studija, mnogo poslova i eto, to je jedna od misija ovog podcasta da kažemo, ljudi, postoji opcija, da. Može, danas je to u Srbiji moguće. Plus što je Srbija
realno prepoznata kao jedna dobra game dev destinacija. Jeste. Gde veliki studiji vide potencijal u ljudima koji su ovde, koji znaju stvari, imaju pasiju, to je upravo taj moment. Tako da mnogo, mnogo mi se sviđa to. Odlično. Cool. Svašta smo pokrili od tema, ali jedna suštinska stvar koja kod nas, po mom mišljenju, nedostaje, mada prove me wrong, možda ne znam dovoljno, mislim da je naš sistem obrazovanja takav da ne pomaže mnogo mladima da steknu skill set, posebno programerski neki ili ne znam ni ja. Ne postoji škola, da kažemo, neko formalno obrazovanje koje će da profiliše ljude da mogu da budu usmjereni na game dev. Na gaming, gde da postoji neki, da kažem, smer ili fakultet koji bukvalno vodi računa da pokrije sve skill setove koji su potrebni za jedan game dev studio, da bi mogli onda ljudi da se tu pronađu, jer neko možda misli, ok, ja hoću se bavim programiranjem, ali imam žicu za crtanje. Mm. Pa se to programiranje ispostavi da to u stvari nije baš kako je on zamišljao. Mm-hmm. I onda je faktički promašio. Super, tech artist. Tech artist, da, bravo. E, i onda eto, kaže, ok, ti hoćeš da radiš i art i ovo, izvoli rola. Odlično. Kakva je situacija kod nas? Pa evo, ajde prvo da te provujem wrong. ajmo. Mislim, nemamo baš konkretno, imamo u stvari, imam dve stvari da podelim. Odlično. Prva je, na Matematičkom fakultetu u Beogradu mi imamo kurs koji je vezan za game dev, koji drže ljudi iz našeg studija, tako da je to novina, tako da eto, to je prva stvar gde već šerujemo kao, postoji game dev. Fantastično. Tako da je to jedna stvar. Takođe, u Novom Sadu, na nekom od fakulteta postoji akreditovan program, kao ceo smer, za game design, što je sjajna stvar, zato što za game design nije postojalo ništa, kao ne postoji obrazovanje koje ti daje to što si rekao, ne možeš da nešto završiš, kao sad sam spreman za game design. Tako da već se kreće negde u tom pravcu, nema još uvek puno tih stvari, ovo su dve koje sam sad navela, možda ima još neka koja je meni promakla, ali ovo su dve za koje znam da postoje, tako da se već negde razvija. E sada, što se tiče generalno obrazovanja, onako, teško je pitanje za odgovoriti, zato što kao da li te fakultet priprema za bilo koje konkretno zanimanje. Oni ti daju neki tu generalni set znanja, daju ti neki mindset, što je dobra stvar. Razvijaju te neke stvari, više taj soft skill, način razmišljanja, razvoj timskog rada na nekim fakultetima, razvoj tako nekih stvari, što je super plus kod bilo kog fakulteta. Ja sam, ne znam, moj smer je bio sjajan i reći ću ti zašto. Ali hoću da kažem, znači, formalno obrazovanje je super plus, ali takođe nije jedini način i često nije dovoljan. Da. U smislu da, zašto sam rekla da je moj fakultet bio sjajan, to jest moj smer na filozofskom, ja sam završila andragogiju. U trenutku kad sam je ja upisala, menjan je program, tako da smo mi dobili mnogo praktičnih predmeta. I ja sam i u okviru fakulteta, da kažem, morala da idem na različite prakse. Išli smo, ne znam, u dom za stare, išli smo u zatvor, radili smo svašta nešto, držali smo zapravo radionice, radili smo praktične stvari, nismo samo učili teoriju. Tako da sam ja došla sa nekim skill setom već ono kao isprobanih stvari. To je jedna stvar. S druge strane, ja sam tokom fakulteta volontirala, radila sam još ono, na par mesta, bila sam, ne znam, u Orki sam volontirala, to je za zaštitu životinja organizacija, bila sam u našem centru za razvoj karijere i meni su te stvari dosta pomogle kasnije da ja kad sam došla na moj intervju, pošto bila sam i ja sa te strane, ja sam sve to pričala kao iskustvo. Znači, to je ono što sam pomenula, ja nisam bila plaćena za te stvari, ali ja sam sticala iskustvo kroz centar za razvoj karijere, sticala sam iskustvo kroz ove neke stvari. I u tom smislu je meni to onda bilo jako značajno kad sam ja ulazila na svoj prvi posao. A sa druge strane mi je i sam fakultet kroz te neke teorije dao taj način razmišljanja, kako da uđeš u neke stvari, da se, ne znam, povežeš sa ljudima, da učiš da razmišljaš bukvalno. I to je definitivno prednost formalnog obrazovanja, ali formalno obrazovanje nije jedina stvar. Znači, ti ako si recimo i na matematičkom ili negde programer, na primer, meni je i dalje sjajna stvar da si ti pored toga uzeo i da radiš svoj neki projekat.
Jer kao prvo uspeo si da organizuješ sebi vreme da ideš na matematički, koji je ono poprilično težak fakultet, da daješ ispite, da sve to radiš i plus da uradiš neki svoj projekat, da se interesuješ za nešto što je možda van toga, jer dobio si neko... Krenuo si da učiš Unity, na primjer. Krenuo si da učiš Unity, uzeo si neki kurs, istražio si šta sve postoji i kao to će tebi da da ogromnu prednost kad ti dođeš na intervju, jer si već radio neke stvari, uleteo si u nešto. Možda si išao na hackathon, možda si išao na neki game jam. Game jam je sjajna stvar ne samo za programere, nego i za game dizajnere. Znači, stavit ćete u tim sa ljudima, pravit ćete igru zajedno, imat ćete neki proizvod na kraju toga i imat ćeš neko iskustvo, čak i to timskog rada, nešto ćeš isprobati. Neki freelancing, neke te stvari. Zato kažem, ne postoji kao jedan put koji možeš da ideš i sada je, ispunio sam sve korake i sad ja mogu da uđem u game industriju ili neku drugu industriju, sam ja sve ovo uradio. Ne, nego vidi šta te zanima dok studiraš. Da li tebe zanima, ne znam, možda studiraš neki potpuno levi faks, a zanima te Unity, ušao si, uradio si par kurseva, napravio si svoj projekat, uleteo si u neku firmu, uradio si neku praksu i kao sjajno, neću ja tebe da odbijem zato što nisi imao matematički, ako si ti pokazao ono neku inicijativu i ti si uzeo da radiš još neke stvari. Zato kažem, tu ima dosta različitih načina da ti stekneš neko znanje, iskustvo, skillset koji mogu da budu formalno obrazovanje, ali apsolutno ne moraju. Tako da, u tom smislu, mislim da ima dosta prilika u Srbiji da ti pronađeš tako neku stvar. Ti nisi ograničen Srbijom, imaš kurseve gde god hoćeš, sedneš kući, tako, odslušaš tako predavanje, uradiš svoj projekat, pratio si nekoga i kao eto imaš završen projekat koji možeš da staviš u CV, možeš da ga staviš na GitHub, možeš da ga staviš gde hoćeš. Ne znam, zanima te crtanje, ima i tih kurseva, uzmeš, počneš da se igraš, ja sam se igrala pa sam ono... precrtavala, pa sam onda pravila svoje, pa to znači, bukvalno ono što god da te zanima, ne znaš kako će ti trebati u nekom trenutku, da li je to ono što će te baš privući i slično. Tako da, sjajno. Jedna od bitnih stvari, za to sad baš što si rekao, hoću se nadovežiti na to, da mladi ljudi, iako nemaju posao, ali imaju nešto što su radili, studiraju nešto, imaju nešto što treba, žele da podele sa svetom, odlično da naprave LinkedIn, i da kače. Jeste. Imao sam jedan od gostiju, Pavle Skoković, on je čovek sve što je radio, on je kačio na LinkedIn. Odlično. Bukvalno, šta god uradi, odlično, nebitno. I ljudi su ga našli zahvaljujući tome. Ili kad je sa nekim pričao, kaže, evo izvolite, idite na moj LinkedIn profil, tamo imate sve što sam ja radio. To je, znači GitHub, LinkedIn na svoj CV, okači mi link na svoj CV, da. E, radio sam neku igru. Super. Daj mi da, da vidim. Da. Ili to GitHub je strava stvar zato što možeš da ostaviš samo kod, na primjer, za programere. Ako i nisi završio, mislim da možeš da se uđe u projekat i da ti vidiš kao šta je ta osoba radila, čak i ako nije, na primjer, gotovo ili nešto tako. Tako da ima dosta drugih načina da prosto uđeš u te stvari, posebno sa gamingom, jer to što si pomenuo, da, imaju sad ovaj neki kurs, ima ovo, ali opet, meni je tako bilo slično sa andragogijom. Niko nije znao šta je andragogija. Ja nisam znala šta je andragogija kad sam ju upisivala. Ja sam htjela na psihologiju, ovdje sam upala zato što nisam... A šta je andragogija? Ja nisam sigurno da znam. Evo... Znam prilike, ali... Andragogija je u suštini... Da, pa trebalo bi. Andragogija je u suštini nauka o obrazovanju odraslih. Tako da sve što se tiče obrazovanja odraslih, formalnog, neformalnog, informalnog, znači kursevi, predavanja, sve što je vezano za to je andragogija. Znači, na koji način odrasli ljudi uče, šta njima više odgovara, koje su to tehnike, presentation skills, gomila tih stvari ulazi u andragogiju. I sad zašto pominjem psihologiju? Velika je povezanost upravo zbog toga kako radi ljudski mozak, kako radi ovo, tako da ima dosta veze sa time kako čovek uči, šta mu više odgovara, kakva mu prezentacije, da li si vizualni tip, da li si ovakav tip ili što god. Tako da, eto, ja za andragogiju nisam znala, prijavila sam se za psihologiju. Ja sad mogu kažem da nisam znao šta je andragogija. Znači pedagogija za odrasle. Da, u najjednostavniji. Baš sam htio da napravim paralel između pedagogije i andragogije. Andragogije, ok, eto. Upravo to, mladi, odrasli. Upravo to. Znači, nisam znao. I zapravo je mnogo širi. Imao sam bukvalno jedan samo, da, ono, snippet. Jednu malo snippet
svega toga što si ti rekla. Da. Znači, bukvalno ono sad nisam ni pokrila kao stvari, ali gomila stvari tu ulazi HR i između ostalog jedna stvar koja ulazi u to, zato što baviš se odraslim ljudima i njihovom edukacijom, njihovim ono, razvojem, putem i sve te stvari negde ulaze. Baš je široko, ono, baš sam zadovoljna, kažem, i kažem, imali smo dosta predmeta koji su bili praktični, gde mi je meni ispit, spremi mi ono, predavanje, spremi mi radionicu. Ja sam držala radionice kao ispite. Tako da je to bilo sjajno, ali kažem, znači ja u tom trenutku nisam imala pojma šta je andragogija i svi koji smo došli na taj predmet, znači od nas 30, mala je grupa, svi smo došli zato što nismo upali na psihologiju, a hteli smo. Aha. I onda smo svih 30, skoro, smo zaključili da je nama andragogija mnogo više leži, a da nisam ni znala šta je to i kao ne bih nikada upisala to zato što je... Da, andragogija, to je to. Isto je tako negde i sa gamingom, zato, mislim, zato što kao ljudi ne znaju ono šta sve to podrazumeva, šta sve mogu. Tek artist je bukvalno unicorn, znači ljudi ne znaju ono kao mene zanima programiranje i art, to su prilično odvojene stvari, da. A opet u gamingu ti ne možeš nigde da imaš samo logiku bez kreativnosti. Svuda ti treba ta kombinacija, posebno na primjer u tech artu. Tako da ono baš ima prostora da se te stvari negde s polja skupe, ima stvarno puno, ima i knjiga, ima i ono tih radionica, game jamovi koje sam pomenula, stvarno imaš ono gdje da odeš, samo je pitanje toga koliko si ti uopšte čuo da tako nešto postoje. I tu dolazimo do formalnog obrazovanja, to, zato sam i postavio to pitanje, zato što ja kad kažem formalno obrazovanje, i zato mi imamo fakultete koje recimo traju 4 godine, gde prve 2 godine je neka opšta slika, a onda ti imaš smerove posle koje biraš za specijalizaciju. I upravo zato kažem da ne postoji formalno obrazovanje u smislu da dođi 2 godine, pričamo o nekim opštim stvarima, osnove programiranja, osnove arta, možeš da biraš predmete i tako dalje. Ali onda kad dođeš do 3. godine, da ti bukvalno imaš pred sobom čitavu lepezu stvari, hoćeš se baviš narativom, narativ dizajneri, level dizajneri, game dizajneri, 3D artisti, šta god. Da ti imaš onda smerove, da faktički bude ono, kuriran spektar skillova koji mogu da se primene u game devu. Jer ti ovako ne znaš, mladi ljudi ne znaju. Ali ti ako kažeš, lupam, imaš fakultet za razvoj igara, jer ja zaista mislim da to je potpuno validan fakultet koji treba bude deo univerziteta. Fakultet za razvoj igara, gde ti imaš, ti si bukvalno na izvoru i imaš kompletnu sliku šta sve može da se radi u game devu i to je prilično raznorodno polje, što prirodne, što društvene nauke, gde ti onda kažeš ja hoću da pravim video igre, sprovedite me. Danas, velika većina, ako ne skoro svi, velika većina ljudi koji su u game devu su velikim delom samouki. Postoje ljudi koji su završili, ne znam, likovnu, primjenjenu, FDU, PMF, ETF i tako dalje, andragogiju, koji su, zahvaljujući svom znanju i interesovanjima ka drugim sferama, došli do toga da mogu da pomisli da bi možda mogli da rade u game dev industriji. Ali ja sam siguran da da je jako malom broju svih tih ljudi ulazna tačka na fakultet bilo, ja ću pravim video igre. Da, ali također ti je pitanje tu, ti kad završiš srednju školu i sada da treba da doneseš odluku na koji ćeš fakultet da ideš i da kažeš, mama, ja idem na fakultet za game. Ja do 35. godine nisam znao čim želim da se bavim. Upravo to. Ja sam pisao ekonomiju, posle 10. gimnazije, znači još jedna neodređena stvar, znači opšti smer. Da nešto završim. Nisam izabrao, i dalje nisam izabrao, završio sam fakultet, srednju školu, nisam znao šta ću, ja sam birao između, ovo sam već pričao, ali ne znam da si čula priču o mom obrazovanju, jako čudnu priču. Jesam zapravo, ali go ahead, možda neko nije. Neću da gušim, pa rekao sam već, mislim suštinu tome što sam ja birao između totalno kretenskog seta, keo stomatolog, hoću na stomatologiju, interesuje me arhitektura, interesuje me građevina, interesuje me ETF, programiranje, ne znam, birao sam fon. Fon, kao fon je cool. Šta fon? Ne znam. Neki faks. Neki faks, gotivanje. Nemam pojma, bre, ne snađe. Ja sam crtao grafiti, igrao igrice i gledao filmove. Ali, opet, moji roditelji nisu prepoznali to u meni, taj kreativni deo. Da.
Što je možda da i dobro. Uh-huh. Mislim, da su prepoznali, onda bih vjerojatno završio na FDU. Uh-huh. Završio, pitanje da li bih ušao. To je druga stvar, ali da, recimo da, da sam se potrudio da me to zanimalo, a zanimalo me činjenice, uh-huh. ovo možda bih ja tamo završio. Sad postavlja se pitanje, s obzirom na to kako FDU sprovodi svoj program. Gde bih sada bio? Gde bih sada bio i da li bih bio možda čak i oštećen, uh-huh. jer ja posljednjih 5, 6, 7, 8 godina, ovo cela polica su filmske knjige, ja da. Čitam, učim o filmu, pisanju scenarija i tako dalje. I mnogo mi je drago što imam policu sa gejmom i sa filmom, jer su te dve strane bukvalno spojive. Uh-huh. Jer pa jeste. Video igre ne postoje bez ovoga. Upravo to. Upravo ovaj, to. Ti ćeš lakše prijeći čak iz ovaj, filma ili iz crtaća ili tako nečega na game, nego što ćeš iz IT-a sa nekom ovaj, ne znam, aplikacijom koja je potpuno nevezana. No. Ali šta sam htjela da kažem? Da, ovaj... Tu je opet to pitanje što si rekao, neće, većina ljudi koji ulaze u gaming su samouki, ali ti ako, taj čovek koji je samouk, taj bi ti otišao možda na ovaj fakultet, ali on se snašao i ovako. Da. Ali koji, ili kogod koji je upisao, ne znam, ETF i nije ni u jednom trenutku razmislio, mene gaming zanima, sad ću ja da uzmem neki kurs, sad ću ja da naučim Unity, sad ću ja ovo, taj ne bi upisao ni ovaj fakultet za gaming industriju, zato što bi tu imao tu blokadu, znaš, kako ja sa, šta, da li je to perspektivno, da li ja to mogu, znači imao bi istu tu blokadu. Sa druge strane, ja mislim, barem iz ono iskustva sada koje imam ovde, da bi radio u gamingu, ti moraš da voliš igre. A ti ako voliš igre, ti si znači već ekspozovan tome da igraš te igre, da te možda zanima kako je ta igra nastala, zašto su ovi fičeri, baš me smeta što ovo ima, ja bi to bolje uradio, tako, onda uđeš tako. U to. I tebe će te stvari da povuku i to je opet ona pasija koju sam pričala. Znači tebe ako te stvari vuku, ti ćeš pronaći svoj put do gaminga. Znači ti ćeš pronaći ono što tebi treba da ti u to uđeš. Apsolutno podstičem ljude da traže to. Jer ti ako igraš igre i zanima te kako funkcioniše, mene jako zanima kako Sims funkcioniše i šta sve ti treba da uradiš da bih ja imala ono pomeranje rukom ili šta god. Da, da, da. Ove, i kao ako te to dovoljno zanima da ti uđeš u dekonstrukciju igre, da ti pronađeš sajtove kao što je Deconstructor of Fun, na primjer, za game design, to je sjajna stvar, da ti bukvalno dekonstruiš Deconstructor of Fun. Oh, da. Deconstructural fun. Deconstructor of fun. Deconstructor of fun. Da. Ako nisam pogrešila sam. Deconstructor zabave. Da, i okay, kao ulaziš cool. Bukvalno u igre, to su mi neki kandidati pričali, znači je bukvalno ono mene zanimalo kako igra radi. Nice. I kao to je, da, tako da je ono bukvalno analiziraš zašto neka igra radi, kako radi, te stvari. Znači to su ono, to je... polazna osnova da bi radio u gamingu, moraš da voliš da praviš, da igraš igre, moraš da voliš igre kao takve. I onda da te to povuče u smeru, ja želim ovo da radim. Jer potreban ti je taj jedan dodatni, ta jedna dodatna stvar da uđeš u gaming, jer nije ti to samo posao od 5 do 9 do 5, da radim i idem da radim, nego ono što sam rekla, znači ti ćeš tu ostaviti svoju ono dušu, ali ćeš i ispuniti takođe. I ono, učit ćeš svaki dan, zato i ovo, formalno obrazovanje je strava stvar, ali neće ti biti dovoljno jer ti za 4 godine sve to što si tamo naučio ne možeš da koristiš. Neupotrebljivo je, da. Upravo to, ali ako su oni tebe na fakultetu naučili kako ti da istražuješ, to je opet pitanje koji fakultet to radi, koji ne radi, ali to je realno ono stvar koja bi ti bila najbolja da dobiješ. Zavisi od profesora. Zavisi od profesora, zavisi od svega toga, ali ti ako si naučio da istražuješ, ako znaš na koji sajt da odeš, ako znaš ono, imao sam problem i ono, znao sam kako koga da pitam. Pitao sam kolegu, pitao sam, to je mindset koji će tebi da pomogne dalje. Tako da su to neke stvari koje formalno obrazovanje može da ti da i koje posle gradiš, jer nikad nećeš stati, znači nikada. To je toliko dinamično da bukvalno ono, svaki dan ćeš da učiš nešto novo. S druge strane, ti ako nisi završio... Ali to važi za svaku profesiju. Za svaku profesiju. Bukvalno non stop nove stvari izlaze. Absolutno. I ako ti nisi up to date, ti si obsolet. Bukvalno, to je vrlo jednostavno. Tako da, a skažem sa druge posebno strane... Posebno ovde, mislim, ovo je ekstremni slučaj. Da, da ovde je baš ono, kažem, juče je izašlo, ti kasniš mesec, već, da. Ono, ja ne znam, ono, kako nisi znao. Tako da, kažem, baš ono, treba da se
prilagođavaš i da stalno, da budeš spreman na to da ćeš zauvek učiti i da nikad neće biti ono kao, e, sad sam završio i sad znam, ne, sutra i već. To treba da ti bude drive. Da, ali to je ono kad imaš osnovu, ti ćeš se jako lako nadovezivati na tu osnovu. Ako tebi, na primjer, fakultet dao tu osnovu, kažem ti si u prednosti, ali sa druge strane, čovjek koji nije završio faks, ima 5 godina iskustva, očigledno se čovjek snašao, ono, kao, znači nije tako to je presudna stvar, samo ti daje jako dobru osnovu da lakše uđeš u to, da uroniš u neke druge stvari, da razmišljaš na taj jedan način, da istražuješ, da budeš radoznal. Mislim, sve to može da dođe sa faksom, može da dođe i ovako. Da. Tako da je dobro, onako... ja sam jedan onako prilično jasan primer nekoga ko svoje formalno obrazovanje nikada nije iskoristio za sticanje zaposlenja. Jednostavno samo pasija kao određenim projektima, to je sa tim poslovima. Uglavnom sam zapošljavan na iskustvo. Uh-huh. Znači, ne na iskustvo, nego na stvari koje sam radio. Uh-huh. A moj prvi posao je bio pravi zvanični ono, uh-huh, posao koji ima radno vreme, ono, 8 sati, je bio sam sistem administrator. Što sam opet, ja sam završio na kraju, batalio sam ekonomiju i završio sam više tehničku školu, smjer novih računarskih tehnologija i ja sam faktički bio sistem admin, da tako kažem. Završio sam i Cisco kurs i kao, to je to. Ali ja se nikad nisam bavio sistem administracijom ozbiljnijom gde mi treba taj Cisco koji sam završio. Bio sam sistem admin, ali faktički sam radio igronici. Internet kafe, igronica, bio sam kasirka. Ono. Da. Ali eto, opet si ušao znači, u internet kafe, znači opet te je uvukla ta neka... Jeste, otišao sam kad to je sve. Ali gledaj, razgovor za posao je tekao tako što su mi prvo pitanje je bilo da li igraš igre. Ja sam bio pozorom, kakav je ovo intervju? Kako je ovo pitanje? Rekao, naravno da igram igre, da. Što? E pa kao, nama treba neko, sistem admin koji će da održava, ime pa dva neka servera, Linux i Windows 2000, i kao, to je suština, kao treba se naplaćuje, što je na kraju bilo najveći dio posla, ali dobro, kasirka. Ali, fantastična škola, ja sam za 2 godine rada tamo naučio da radim sa ljudima, da prepoznam ljude, da pročitam ljude, da ih razumem, da razumem njihovu potrebu. Što mi je mnogo značilo kasnije kad sam postao product manager, gde mi je suština posla bila da razmišljamo o krajnjem korisniku. Tako je. Proizvoda koji pravimo. Upravo to, znači direktno primenjuješ nešto što ne bi rekao da ti je relevantno. Totalno. I upravo u tome, evo još jedan sad, tips and tricks Svetlanja. Znači sve što stekneš od soft skillova i ako je potpuno drugi posao, ako je potpuno drugo, ako si ti prepoznao, ja sam ovde stekao timski rad. Strava, jesi stekao si timski rad, učio si neki kurs, upao si u neku sličnu poziciju, nisi dugo tu radio, ali si stekao sličnu dinamiku kao što je recimo kod nas, jer kod nas je poprilično specifično ono kakva je kultura, kakva je dinamika, kakve su sve te stvari. Ako si ti stekao nešto slično i tebi to odgovara, to je relevantna stvar. Tako je. Opet kažem, nije ništa ono... Zavisi od pozicije, zavisi od svega, ali ljudi često zaboravljaju takve stvari, na primjer, koje bi im bile vrlo relevantne na poslu. Jer ti kao programer i kao bilo ko ćeš biti u timu i moraš da sarađuješ sa nekim. I ne samo sa svojim drugarima programerima, nego moraš da pričaš i sa game designerom koji ti prenosi neku ideju. Moraš da mu kažeš da li to može, da li ne može. Ti kao game designer moraš da razgovaraš sa programerom na njegovom jeziku i da mu objasniš šta si ti hteo i kako si ti to zamislio. Znači, bukvalno ćeš u svakom trenutku komunicirati sa velikim brojem ljudi, jer vi zajedno pravite nešto. Znači, to je opet relevantno iskustvo. Možda nije tehničko, ali si ti stekao neki soft skill tamo negde. Jeste. Mislim, to što sam rekao, ja sam bio jako ljut, što ja nisam 100% svog vremena posvećivao sistem administracije da vodim računa da taj sistem funkcioniše. Ok, sistem je postavljen bio dobro, u početku zaista funkcionisao kako treba, i onda sam ja radio, bukvalno sam bio kasirka, ja sam naplaćivao ovaj korisnicima korišćenje računara, ok, imao sam asistenta koji je kuvao kafu, dao sokove, to sam naravno radio isto i ja, tako da sam bukvalno bio ono, frontline prodaja, bukvalno, i bio sam ljut zbog toga, jer sam bio fazon, pa dobro, ja sam kao sistem admin, ja sam došao da vodim sisteme, to nije, da vodim računa o mreži i to,
System Admin Network Admin, to je bilo to. Ali mislim, to je tako ono, jeste bilo tu ono tipa 60 računara, treba održavati tu mrežu i tako dalje, ali to je bio manji deo posla. Igrom slučaju ja sam to naučio na višoj školi i onda sam ja to onako malim prstom, mislim ne ja, nego mi svi System Admini smo to vrlo lako radili. I onda je najveći deo posla bilo rad sa ljudima. I onda se bio onako, brate, kakav je posao koji smora. Najzahvalniji sam na tom poslu i na tom iskustvu jer sam naučio da radim sa ljudima, što je, to je neverovatna škola. I ovaj, dobro, posle sam iz toga otišao u bankarstvo, niđe veze, ali sam otišao stvari u e-banking da razvijamo e-banking, da smo mi bili mali startup koji je unutar banke, koji je posle rodio, da kažemo, taj e-banking. Ovaj, ali eto, i na kraju sam završio u telekomunikacijama gde sam bio, da kažem, product manager, da, mislim jesam, nego drugačiji project manager sam faktički bio, ovaj, gde sam opet vodio, ja celu svoju karijeru u stvari radim na razvoju digitalnih proizvoda. Da. I u momentu kad sam shvatio u 35. godini, sa x godina iskustva, više od 10 godina iskustva, profesionalnog, da ja želim u stvari se bavim filmom, onda sam bio fazon, čovječek, ja sam izgubio ono 10-11 godina života radeći nešto što ja u stvari ne želim. Ali nije tako. Upravo to. Nije tako, zato što to iskustvo koje sam ja stekao radeći u velikim sistemima, u malim firmama, u start-upima i tako dalje, toliko mi je dalo širinu razumevanja što biznis procesa, što rada sa timom, zajedničkog rada i tako dalje, da ne želim ni jedan sekund toga. Jeste da, nisam radio na film koji sam hteo, ali opet možda nisam ni trebao da radim to. Ne znam. A i ne znaš šta će sutra da se desi, Tako da, eto, mislim da putevi su onako, sve stvar pasije onoga što te zanima generalno i mladi ljudi realno imaju izbor i trebaju da shvate da ga imaju. To je samo, znači nije, iako su nesnađeni, iako nemaju sad ideju, doći će do toga. Eto, možda dođu u 35. možda dođu ono u 50. ali doći će u nekom trenutku. Ti si došla jako brzo? Da. Ti si došla jako brzo. Ali opet, ja ne znam šta će meni dalje da se dešava. Ja mogu da odem u potpuno drugu stvar. Meni je ovde sad strava, ali nikad ne znaš ono gde će te put dalje odvesti. Tako da, i to što si rekao, je jako bitna stvar da se ne osjećaš kao da si gubio vreme. Jer iz svog tog iskustva, to je ono što te dovelo u ovu tačku ovde. Znači ti da nisi imao sve ovo iskustvo, da nisi prošao sve, da kažem, i nešto što si smatrao da je greška i nešto što ono, si smatrao da je nebitno, to je ono što te dovelo ovde i možda možeš da ga iskoristiš na neki kreativniji, inovativniji način od nekoga ko je dobio, da kažem, to formalno obrazovanje ili ko je baš pripremljen za to, ti ćeš možda doneti nešto potpuno drugačije. Što ne znači ni da je jedan i drugi pristup pogrešan, obe osobe će doneti nešto što može da bude sjajno, samo će doneti iz nekih drugih perspektiva i to je ono što je najlepše u stvari. Ti radiš sa gomilom ljudi koji imaju različite iskustva i to je u gamingu, na primjer, zanimljivo, što ono, mogu je da ti dođe čovek, ono, ne znam, sa crtaća, sa filma, iz IT kompanije, iz nečeg potpuno levog, što je ono, ne znam, ja sam mogla da radim HR-u, ne znam, potpuno nekoj drugoj industriji, mogla sam da dođem iz healthcare-a ovde, i da budemo pozvano je, čao. Tako, ono, baš skupiš gomilu. Evo, muzejski studio, bio mi Ivan Stikić, njih dvojica su ljudi slikari. Sa likovne. Upravo to. Mislim, znaš, oni su otišli. I Igor Simić, on je čovjek sa FDU-a, filmadžija, da kažemo tako, čovjek je završio filozofski fakultet, znači on ima taj, tu dubinu tog filozofskog pristupa filmu, on pravi čovjek igre, je shvatio da to može da napraviti film, malo skupo i teško i niko neće da pare za to, za igre hoće. Da, tako da igre su malo više instant. Jeste, pa zavisi šta praviš. To je isto ono. E sad, ja isto, pošto ja nikad nisam imao sreću da radim u game devu, iako sam pokušavao nekoliko puta još, da, odlučio sam da prvo napravim svoju igru. I sad, da, i pošto nikako, jako je teško snimiti film, imam neke ideje za neke scenarije, čak hoću neku knjigu da napišem, što ne bih probao to da proučim kroz neku video igru. I sad tu dolazi skillset koji imam kao product owner i kao project manager i svih tih 15 i više godina iskustva kroz korporacije, da definišem MVP. I da se ne zanosim mojim kreativnim idejama, pošto sam megaloman po ideji, mislim, po radu i tako dalje, da tu svoju megalomaniju
iščenulujem u neki MVP, da kažemo ovo će biti jedno jako malo parče te igre, ovo je nešto što možda možemo napraviti za mjesec dana, nas trojica, četvorica, ja nisam programer, tako da moram da imam programera, moram da imam 3D dizajner, tako dalje. Tako da možda ako pičujem negde tu ideju, možda će se nekom svidjeti, možda dobiju neki funding. Ko zna? Upravo to je i dalje hobi. Ako ne probaš, sigurno nećeš znati. Upravo to. Ako ne probam, neću znati. Probao sam, nisam uspeo, idemo dalje. Ja imam svoj posao koji volim, tako da sve je ovo okej. Okay. Ovo mi je isto hobi, tako da ja sam cool, sve je okej. Okay. Ali gledaj, što ne napraviti igru? Upravo. Imam ideju za neku igru koju želim. Kažem, imam neku priču koju hoću da ispričam. Može go for it. Go for it, da, bukvalno. Da. Ovo, tako da, poenta sve, cele priče u tome da ljudi treba da, ne treba da se boje, da, da se prijave na neki konkurs, da probaju nešto, da, da ako već imaju neki posao, a imaju neku pasiju, da tu pasiju iskažu kroz neki hobi, da nauče nešto, nauče Unity. Ja sam krenuo da učim Unity, inače. Toliko kako tome, ide? Znači, pa ne posvećujem mu dovoljno vremena, pošto nemam dovoljno vremena, tako da ideja mi je, hoću da napravim sa klincijama, sa čerkom i sa sinom igru. Ovaj, platformer, ništa posebno, da se ide u tačke, da, to, tačke B, da se skuplja, ali čerka ima, sad će 7 godina, sin ima 9,5, da oni crtaju. I da njihove crteže... Da nije, od nje, znači da, oni da budu artisti. Artisti te igre, da. A kao ja posle na CV mogu da stave. Tako je, brate, napravi CV. Što da ne, ko zna, možda će im trebati nekada. Ovo je da napravimo našu igru, bukvalno super simple, super ništa, ali da... Ko? Da uživim njihove crteže, to je stvari suština. Da. To zvuči jako zabavno. Blender malo i malo Unity, da provamo. Vidjet ćemo. Cool. Da, cool, cool fora. Jedna jako bitna stvar koju sam ja iskusio pokušavajući da uđem u neke poznate studije. Aplicirao sam tipa za Blizzard, za Activision, za Riot. I ono što sam primetio tamo u svim u svojoj dokumentaciji za, za poziciju i u razgovorima sa njima, je to da oni jako mnogo položu, obraćaju pažnju na cultural fit. Kako će neko, bez obzira na skill, na entuzijazam, na pasiju, da se prilagodi timu? Da li je osoba mentalnog sklopa koji će da odgovara timu u kome radi? Jel postoji tako nešto kod vas u tu Desperatusu? Pa postoji. Cultural fit je veoma bitna stvar, rekla bih, u bilo kojoj kompaniji, i opet ću se vratiti na to, ne samo za kompaniju, nego i za osobu. I to je ono što sam rekla negde tamo na početku kad smo pričali, kao nije ti isto da se prijaviš za Blizzard i za Two Desperados. Jer su to potpuno dve različite stvari, jer ti u gamingu i dalje imaš, ne znam, imaš startup, imaš korporaciju. Da li tebi više odgovara da budeš recimo u nekoj startup kulturi gde imaš možda i više poslova, možda je malo manje definisano, ali takođe imaš priliku da ti ostaviš ogroman impact, da ti sebi izradiš kako će ti izgledati karijera, da ono, daš sebe u to, da se prilagođavaš brzim promenama, da znaš kako to da ishendlaš, da li te to loži, da li je tebi to challenging, ali na dobar način, ili ti to zvuči ono kao, znaš, ono, ja nisam ta osoba. Da li tebi više odgovara... A i dalje si u gamingu, znači da se razumemo. Da li tebi više odgovara da imaš ono opis posla koji ono ti radiš na ovom delu, tvoje radno vreme je ovo, ovo je tvoj zadatak. Ako imaš ideju za promenu, kao, znaš, ono, imamo 4 sloja ono koje moraju da prođu kroz tu odluku, i dok ti donesem odluku više ti neće biti relevantno. Da. Ali da li je to, to ono što tebe loži? Ako tebe loži da ti imaš ono neku mirniju priču i dalje da radiš na igri, da, ne znam, imaš veliki tim, da imaš, ne znam, career path koji je već predodređen, znaš tačno kako će sve stvari da izgledaju, onda je za tebe više neka korporativna struktura, i tebi ne bi odgovaralo da dođeš u tu Desperados ili u neki startup gde je sve dosta haotičnije, dinamičnije, brže, odluke se donose ono u jednom danu, mnogo je više tog prostora da ti, nije samo prostor kao da ti možeš da daš svoj impact, nego se to negde i očekuje od tebe. Znači ti treba da dođeš sa tim mindsetom, to je opet ono što smo pričali, znači ta pasija, te sve stvari, ti to moraš da imaš ovde da bi plivao u tom prostoru. Tako, tako. I nekim ljudima je to sjajna stvar i na tome trajvuju, i to je ono gde sebe vide. Odlično, ti si čovek za nas i nisi čovek za Blizzard, za ili za nekoga veliku kompaniju, gde ti ne možeš
da izraziš sebe na taj isti način zato što nećeš imati priliku da daš ideju, da se istakneš, da nešto promeniš u trenutku, da čuo si danas od igrača da nešto fali, ja ću sada to sam da uradim i da ubacim u igru. Znači, prosto je opet... Drugačije. Tako je. I tu je opet pitanje toga kakav smo meč, to što si i rekao. Skill je bitna stvar, ali takođe ako ti imaš super skill, a ne uklapamo se i neće ni tebi biti lepo s nama, ni nama sa tobom, ja nemam ništa od tog tvog skilla i ti nemaš ništa od tvog skilla, nećeš ga razvijati dalje, nećeš se osjećati ni ispunjeno zato što nisi uradio to što si hteo, možda nemaš ono nešto što ti fali, neku strukturu, nešto što tebi daje ono što ti treba da uradiš svoj posao. I u tom smislu je jako bitna stvar cultural fit, da znaš u što ulaziš, da budeš spreman, evo konkretno kod nas, da budeš spreman na otvoren feedback, da ti daješ otvoren feedback, da uvek budeš spreman na promene, da budeš spreman na to da se razvijaš sa stvarima kako se dešavaju, da daješ svoje ideje, da ne čekaš da ti neko kaže uradi ovo, nego da sam dobiješ inicijativu, meni je juče palo na pamet pa sam istražio i evo ga. Izvolite. Uradio sam nešto. Znači, to je velika stvar opet sa obe strane šta kome odgovara. Da li nekome odgovara da ima tačno određen sistem, da sve stvari već su uspostavljene, zna se kako funkcioniš, ili ti više odgovara da budeš u sistemu koji je promenljiv i gde ti možeš sam da kažeš, meni bi bilo sjajno da imamo i ovo, jel može, možda ne može odmah, možda može, ali imaš veću ono kontrolu, ali veći impact na to. Znači, prosto je do toga kakva je osoba u pitanju. I zato je bitno negde da i rekruter prenese kakva je zaista atmosfera i opet tu nema poente da ja tebi pričam kod nas je sve ono uspostavljen sistem, sve je ono cakum pakum organizovano, savršeno sve i onda ti dođeš i kao šta, gde sam došao. Nego je baš poenta u tome da ja tebi objasnim kako je, koji su benefiti toga, koji su možda ono manjkavosti, da ti vidiš šta tebe tu vuče. Jel te vuče taj benefit, jel ti vidiš tu ono prostor za svoj dalji razvoj, možda prostor da izađeš iz zone komfora i da želiš da budeš tu, ili vidiš ono red flags i nešto što će tebe da sputava u tvom daljem razvoju. I na osnovu toga, znači ja tebi dajem neki info i ti meni daješ neki info, upoznajemo se da bismo znali da li želimo da radimo na ovim istim stvarima, da budemo zajedno tu, mislim, kao ja, ceo proces. Da, ceo proces da s tim, da, naravno. Tako da, to je velika stvar i mislim da je, negde mislim da je nekad ljudima i teško da čuju, jer kao, možda bih ja baš bio cultural fit, a ti to nisi video ili videla ili šta god, ali... je velika stvar da ako se nađeš u kulturi koja ti ne odgovara i ne mislim opet na taj, uvek će ti biti malo ono challenging u kom god da si sistemu, uvek će biti nešto što je dobro, nešto što je loše, ali ako je tebi to ono gut feeling, ok, ali ja radim ovo ili ja radim ovo ovako, prati to. To je dobra stvar. Ako je tebi gut feeling kao treba mi ovaj posao pa kao ajde mogu i to, onda nije to baš to. Da. Znaš, doći ćeš ovde, bit ćeš nezadovoljan, mi ćemo onda biti nezadovoljni i neće se ništa iz toga izroditi. I prosto, da. Tako da je dobra stvar ono kada se priprema neko na intervju, posebno kad prelaziš iz kompanije u kompaniju. Istraži kompaniju, pitaj rekrutera sve što te zanima, saznaj što više stvari, reci im što više stvari o sebi, šta tebi odgovara, šta ne, da bi se zajedno došli do toga, ovo jeste posao za mene, ovo nije posao za mene. Znači, pogledaj malo više o kompaniji, malo više ono gde ti vidiš sebe tu, šta je tebi bitno da imaš u toj kompaniji i da li se to međusobno poklapa. Možda neće biti sve savršeno, naravno nikad nećeš naći 100% fit, ali ako ima ono nešto što tebe malo se uzbudiš, onda je to dobra stvar. Znači, očigledno postoji nešto što te je privuklo, nešto što te je tu zagolicalo i nešto što želiš da isprobaš. To je dobra stvar. Tako da, eto. Definitivno. Mislim, ljudi koji... Moraš da imaš taj drive. Definitivno, to je činjenica. Jer bez tog entuzijazma teško da... Mislim, koji god posao da je u pitanju, taj entuzijazam je jako bitan. Jer ako nemaš entuzijazam, onda ćeš da radiš. I okej, radit ćeš, možda ćeš da ispunjaš sve svoje zadatke, ali nećeš dodati tu dodatnu vrednost. Faktički. Ni sebi, ni kompaniji. Tako je. I onda stagnirate svi. Da.
Nema poente. A kaži mi samo, ovaj, Tudis Brothers, koliko ima sada zaposlenih? Zaposlenih koliko ima oko 72. Otprilike sad lagaću te tačno ovaj broj, ali tu smo da, negde. Znači, bio je veliki period rasta. Ja kad sam došla, bilo ih je 25, čisto da se zna. Tako da, znači, pred skoro dve godine, 25, sad... Sad je 70, 70, preko 70 ljudi. Da. Skoro tri puta. Pa da. Čovječ. Super, super, bravo, bravo. A kaži mi, projekti, trenutno postoje dve igre. Tako. Tako? Kako se zovu? Voka Voka i Violas koja su trenutno tako objavljene. Tako je. Voka Voka je, znači to je Zuma Like, je li tako Obe su igra? Zuma Like. Obe su Marble okay. Shooteri. Drugačije su, da kažem, jedna od druge, drugačije je stil negde i drugačije to, ali core mehanika je Marble Shooteri kod jedne i kod druge. Voka Voka je prva izašla. I faktički sve što smo naučili na Voki Voki je primenjeno onda na Violas Quest, tako da ona ima neke, da kažem, nove fičere, neke stvari koje se nisu dešavale u ovaj Voka Voki, imaju i neki dodatni gameplay koji nije samo core gameplay, da prosto bude zabavnije, da ljudi budu engaged malo više u samu igru, ali obe su, dakle, Zuma Like. Također radimo na još dva proizvoda, jedan od njih će, ostajemo u casual gamingu, svakako ostajemo okay. u toj niši, ali ćemo se maći malo od tog žanra Marble Shootera, tako da će biti nešto potpuno drugačije i to će zapravo biti jako uskoro, ovaj soft launch te nice. Igre, tako da, eto, uskoro ćete imati... Upa, pričat ćemo onda o tome, da, definitivno, da, odlično. Ali eto, sada ne smem da šerim ništa dalje, ali u svakom slučaju, da, dakle, malo širimo portfolio sa novim proizvodima, tako da, eto, odlično. Radujem se. Kao, evo, ja kao osoba koja igra igre, to ovo je također nešto što bih ja igrala i tip igre koje sam ja igrala, to. Ono kao u poslednje vreme. Jedno od omiljenih mi je sada tip igre kao što sada pravimo, tako da eto, toliko ću reći. Da, da, da. Dobro, još jedna bitna informacija za slušalce, ako mm-hmm. nisu upoznati sa vašim radom, znači vaše dve igre, mm-hmm. oni imaju negde oko 30 miliona igrača. Tako je. Ovaj, to je jedna jako velika količina podataka mm-hmm. koju vi dobijate od tih igara. I ono što znam je da ste vi faktički napravili svoj AI mm-hmm. koji vam pomaže u analizi te tako nenormalne je. Količine podataka. Tako ovaj, je. Kaži mi samo to, faktički taj AI, on služi vama in-house za analizu toga, ali znam da postoji, ne znam sad da li ti pričaš o tome i tako dalje, ali generalno mi je jako interesantno što postoji ovaj, potencijal i za ljudi koji se bave AI-om, uh-huh. da možda mogu da nađu posao kod vas, ali znam da sad nisam siguran da li imam dovoljno dobru informaciju da vi želite neku vrstu AI da ubacite i u vaše naredne igre. Tako je, u suštini imamo dosta velike i ambiciozne planove sa AI-em, tek smo negde na početku, tako da podaci su jedna stvar, druga stvar je i personalizacija naših igara. Dakle, to je nešto što želimo da uradimo sa svim igrama koje ćemo imati i koje imamo, dakle da ono kada ti igraš, bukvalno bude prilagođeno tome kako ti igraš i da level difficulty bude prilagođen osobi koja igra, ne da bude za sve, da kažem, ista stvar, tako da je to nešto, pravac u kome se, da kažem, krećemo i negde je ideja da taj AI postane deo nas i da bude jedna od stvari na kojima vrlo intenzivno radimo, kao što već i radimo, tako da će to onako biti velika stvar. Cool, carski. Da. Ne, baš super, ta priča, čuo sam za te AI mm-hmm. i baš mi onako impozantan korak, ovaj, jer odpravljanje jedne casual mm-hmm. igre u odlazak u AI, je, ono, yes. mislim, tranzicija je ono fantastična. Yes. Ali rekla bih da je to budućnost i ono da će se sve više to dešavati, tako da mi je, ono, ja sam jako ponosna što sam deo kompanije koja je već to prepoznala i koja već ide u tom smeru, tako da... To. Jer upravo suština, ako ti uspeš da iskrojiš progresiju igre uh-huh. prema stilu igrača i njegovom skill levelu ili čime god, ti dobijaš uh-huh. iskrojenu igru za igrača koja će da mu se svidi. Ne? Upravo to. Uvek gledamo, to je ono što sam rekla isto negde na početku, smo dosta gamer-centric i da uvek gledamo, znaš, ono, mi smo... In-house, nema nikakvih investitora, nema nekog publishera, nema nikoga ko ti stoji iznad i govori ti, ja mislim da ovako treba. Da. Nego bukvalno smo tu da čujemo naše igrače i da sve odluke koje donosimo, sve stvari koje se dešavaju zbog njih. I to je ono što nam je najveći drive i ono što je možda i meni najveći drive da budem ovde, što je toliki fokus na tome da mi zapravo uživamo u pravljenju igara i da uživamo u tome da je tamo neko zadovoljan kad uzme i upali našu igru i odigra par nivoa, tako da baš je onako sjajno biti deo toga. Svaka čast, divno.
Ovaj, lepo imati takav studiju u Srbiji, zaista. Ovaj, i dobro, i generalno tu Desperados što ima no, tu želju da vrati na neki način ovaj, i ka community-u, game dev community-u ovaj, u Srbiji, tako da dobro, pričat ćemo što o tome. To je ovaj, super pravac, zaista, ono, podržano s moje strane. Hvala. Ovaj, treba nam to. Treba nam to. Ovaj, lepo smo se ispričali. Jasno. Mnogo ti hvala na gostovanju. Hvala ovaj, tebi. Pričat ćemo opet. Sigurno sam da će se ovaj, pojaviti neke nove stvari koje možemo da ono, izanaliziramo. Tako da ovaj, hvala ti još jednom. Čujemo super. Se. Hvala i tebi. Ćao se. Ćao se.